Dobro jutro. Jebigaš. Kako si, brate? Bilo lepo. Kako komentarišete histeriju? Dobrodošli u 100. Histerikal i na prvog... Ne, ne može tako. Na prvog Histerikal zbuženja. Ovako mora. Ajde, čekaj, pa ali bilo... neće se to čuti. To. Ne, čuti se. Ovo je 100. Ovo je 100. Okay. Znači, 100. Histerikal i prvog Histerikal druženje. Vi koji nas slušate, odnosno koji ćete nas slušati, ćete primetiti da je ovo dosta bolji, dosta kvalitetniji kafanski zvuk. Naša podrška i produkcija ove epizode, ekipa sa platforme Podcast RS... Vlado, Gorane, hvala vam, živjeli, ajde. Živjeli, braćo. Živjeli, mnogo vam hvala. Bojim se da ne razmazimo slušalce, ali što je to je? Dobro, ovo je, nećemo, ovo je jubilarac, ovo je posebna prilika. Hvala Goranu i Vladi, hvala Podcast RS-u, hvala i našim Patreon darodavcima, svima koji su danas prisutni ovde, a posebno onima koji danas nisu prisutni, to su ovi naši drugari iz dijaspore. Poseban pozdrav za Jutu, Maleziju, Nemačku, Kanadu, neku sam sigurno zaboravio. Ali Šabac. Austriju. E, Austriju, tako je, za Graz. Pozdrav svima. Pre nego što se bacimo na aktuelnosti, da se vratimo malo u decembar 2019. kad je krenula ova naša priča. Ajde, William, ćeš ti da kreneš. Kakva su uopšte očekivanja bila i da li si verovao da će Histi da potraje 100 epizoda? Dobro je, ne morate odmah da pokazujete, ste totalni debili. Pa to je bilo jedno davno prošlo vreme kad još nije bilo korone. Sedeli smo u punoj kafani i nadali se centarforu i desnom beku, još uvijek nismo dočekali. Ne, nisam verovao, iskreno, mislim, pisao sam bio za onaj naš fanzin. Bože me sačuje šta sam uradio. Nisam verovao, jedini koji verovao od svih nas da će to biti nešto zbiljnije, to je bio Steva, koji je sada mestimično pijen, stoji na šanku. Verovao je u priču da ćemo imati preko 2-3 hiljade slušalaca. Naš negde cilj, koliko se ja sećam, je bio da bude jedno 200-300 ovih hardcore... 300 će, je bilo, da, ali ne odmah. I to ono rok od šest. Onih tamo što sede ispod stepenica. Da. Ne, to... Imamo više drugara koji nas naravno ne slušaju, pošto znaju ko smo, ali, stvarno nisam verovao, počeli smo onako, ja nisam ni znao šta je podcast tek sam posle saznao, sad sam već postao Joe Rogan, zato, inače, ne znam, počeli smo onako, baš ono iz čiste ljubavi i emocije, sad već to postao profit, ali i protiv, ako će od mene da pomisli, ako će od mene pomisli da smo ozbiljni, onda ne znam. U svakom slučaju, stvarno ovo je jedna od najčistijih priča koja je urađena u vezi Partizana, verovatno od samog osnivanja. Ja, stvarno, biću toliko skromno. Pa biću skroman zato što, mislim, krenuli smo bez ikakvog kompromisa, bez ikakvog interesa, da. Bez ikakvog kompromisa, bez ikakvog interesa i neverovatno sam ponosan, koliko god to sad glupo zvučalo nekome, da smo uradili 100 epizoda, da podelimo prosečno sa 2 sata, znači, toliko bezgraničnog kenjanja o nekoj stvari koji samo nama znači još par hiljada ljudi koji su bolesni kao mi. Tako da zaista svima nama čestitam, svim našim prijateljima, saradnicima, svima koji su prisustvovali, pomagali na bilo koji način. I toliko od mene je živa Partizan. Tu su još 2 člana izvornog Histija, tako da ga nazovemo. Tu su Crle i Lemi. Kakva su vaša očekivanja bila u decembru? Mislim da je 12. decembar bio. Ili 13. 12. 12. Astana. Uoči Astana. 13. je trebao da bude ACAP, Grulovdan. Bio je Grulovdan. Bio je Grulovdan, da. Pa ja moram da kažem da
Ja sam podcaste kao tu formu, da kažem, izvesnog novinarstva, modernog, slušao i slušam već nekih 5, 6, 7 godina. I ovaj... A da, ti si milenijalac. Pa dobro, da. E, ali, ali bilo mi je, bilo mi je ovaj, prijatna je forma, ovaj, ljudi opušteno pričaju o onome što vole, u šta se razumeju ili ne razumeju, nebitno. I ovaj, onda to sluša ko želi da sluša. A, nije postojao podcast vezan za Partizan. A, Gazo, ti si imao određene ideje da ovaj, da podcast malo drugačije. Evo, dobijemo novog gosta. Direktno iz Švajcarske. Gospodin Narodov Ren. Dobrodošli. Gde si fašisto švajcarski, šta radiš? A idi tamo u ćošak da te rečujem. Ovaj, Gazo, kao što sam rekao, ti si imao izvesnu ideju, međutim, nije se to realizovalo i onda se, sećam se da sam ja potegao tu priču, zašto ne bismo uradili, pošto smo mi inače ekipa koja se druži privatno i van utakmice i van Partizana. I iskreno očekivao sam da Vili odmah baci neki hejt. Ovaj, očekivao sam da on, da on to ne prihvati. Ali dobro, to se nije dogodilo. Međutim, ja. Vili je prvi bio za to da mi radimo podcast. Kako i je rekao, ovaj, fake it until you make it. Da. Iako je kao što je malo pre i sam priznao i nije znao šta je podcast u tom trenutku. Ovaj, i sećam se tog prvog podcasta pre Astane, kada si ti došao, Gazo, sa izrečitim planom da podcast traje 12 minuta i ni sekund duže. Jel, ko će to da sluša? Epil, da. Epil. Ono, Ilija neće, sigurno. On je bio pre Super Lige, shvatio da mladi da. Ne mogu više od 15 je, minuta. On je bio Florentino Perez pre Florentino Perez. Sančez. Perez. Da. Ove, međutim, već nam se na tom prvom snimanju izjelovio plan. Omaklo. Tako je, nekih 17 minuta je to trajalo, da bi u naredna epizoda trajala 40, recimo, 8 minuta, a svaka naredna sve više i više. Ovaj, tako a da setimo se lockdown onih podcasta koji su bio, trajali. Jeste bio, rekli, game changer, zato što u onim trenucima zatvorenosti, yes. očaja. I on je jedan, kad je šef ispao sa Skype-a i onda je pustio one blupere kada mi diskutujemo čekaj, šta je to bilo? To je bila ona predsjednička konvencija za demokratsku stranku, kad mi kenjamo Bidenu i ove Bernie Sandersu. Naravno, da. Spremio sam te ovaj, posebne džinglove, to ćemo možda i da pustimo. A dobro, i to je lepota podcasta. Ovaj, nije striktna forma, ne mora samo da se priča o nekoj temi, može i da se oduta, što mi često radimo. Pričali smo mi o svemu i svačemu. Pa to, znači, upravo to. Dodirnuli smo se bukvalno ono, svega. Jeste, ali iskreno, sad gledajući ovaj, ovih 100 epizoda, dosta sam ponosan na one epizode baš u lockdownu. Jer dobijali smo, sećate se sigurno, dobijali smo dosta poruka od ljudi koji su rekli kako im je to stvarno predstavljalo jedno od, glupo je možda reći, ali stvarno jedno od retkih zadovoljstava u to nekom periodu izolovanosti i zatvorenosti i tako dalje. Imali smo jedan divan mail ili poruku iz, ako se ne varam, Vladišinog Hana, iz Užica i iz Niša, ove tri osobe koje nemaju nikakve veze, koje su poslale onako vrlo lične poruke, da im je podcast u tim trenucima jako puno značio i da im je ono, prosto da su se prepoznali u stvarima o kojima smo mi govorili. Meni je to uz sjajan mail koji smo dobili od našeg drugara, Patrona Darka iz Jute, koji jezdi trenutno drumovima američkim u kamionu, koji kaže da mu ove stvari koje mi snimamo i postavljamo na SoundCloud da mu prekraćuju ono dane na američkim autoputima. Meni su to ono, bukvalno najlepši mogući komentari i poticaj da nastavimo dalje. A iz Grouda okresuje voćnjak. Još jedna bitna stvar vezano za te epizode u lockdownu.
tada nije bilo ničega, znači nije bilo nikakvih dešavanja, nikakvih aktuelnosti koje je trebalo komentarisati, a mi smo pronalazili neke načine da i neke teme koje su jeste, onako ona, interesovali ljudi. Da, pa, dobro, to smo izvukli kao ono televiziju u letnjem periodu, kad uzmu da, pa sabiraju neke gluposti i to, ovaj, ali stvarno, mislim, vadili smo ono bukvalno i živca, znači ono. Mislim, meni je jedna od najsmešnijih epizoda, ono, gde sam se stvarno sam sa sobom iskreno valjao od smeha kad smo pričali o maskotama, ono, da. Proto čempi, super pun krava i to. To su moji verdi fenovi. Ono, aplauz za čempija. To mi je bila jedna od najjačih epizoda. Evo, hoćemo da pričamo o tim the best of momentima, pre nego što se fanovi uključe. Crle, šta ti kažeš ove i kakva si očekivanja ima? Da li si verovao da ćemo dobaciti do 100. epizode? Iskreno jesam. Zato što je naša kao ono primarna ideja bila da ovo što inače sedimo i kenjamo u kafani, a samo snimamo pa još neko to čuje, i sad meni je to beskreno zabavno. A sad, imajući vidu recimo kad smo išli u Bern, da smo putovali 30 sati i kenjali svih 30 sati, tako shvatio sam da imamo i potencijala određena. Pa da, pa bukvalno. Da. Tako da verovao sam da sam podcast kao te, da kažeš, aktuelne, ono, redovne epizode imaju smisla. A pored toga, mislim da je ovaj podcast, osim onih drugih on the road epizoda koje su opet uhvate taj moment i koje su meni jako lepe i drage, a dve jako bitne stvari postoje još, da kažemo, dva topika. Jedan je semenkarenje, koje su stvarno neki dokumenti sa nama dragim, a i za Partizan bitnim ljudima, i apsolutno onako, kako kažem, lektiru i Bibliju, to je historical, hysterical. Da, to su neke epizode koje imaju trajniju vrednost i koje će... Apsolutno, koje mogu da... Skromni ljudi će slušati vjerovatno i... Njih mogu da slušam na autoritet, apsolutno. E, ali ispostavilo se čak i ove trenutne za koje smo rekli, eto, ko će slušati sad ovaj podcast posle godinu dana, osim šefa koji redovno premota pa čuje šta smo pričali... Tad i tad. Ali ispostavilo se da nekako teme vezane za Partizan nikad ne gube na aktuelnost. Kao što Vili reče, u prvom podcastu smo pričali o nedostatku desnog beka i centra. Centra, da. O tome možemo i sada. Tako da, nekako... Kruk se zatvorio. Evo prilike da uključimo malo i naše goste. Gosti! Hoćete da... Hoće neko da se... Hoćenje neko. Hoćete da se uključite, da nam kažete šta vam je histi the best of. Histi the best of. Šta su vam naj... upečatljivije... Ajde, Mirko! Evo da pozdravimo Mirka, osnivača fanzina 4.10. Ni ti nećeš da nam potpišeš. Da možeš ovdje slobodno. U mikrofon, kaži, baba, prvo, sveće rodine. Prvo da drugarima, braći i prijateljima čestitam godišnjicu. Hvala, brate, hvala. Da vam poželim još mnogo godina, još mnogo veću slušanost, mada ni ova nije mala i za ponos je. Svaka vam čast. Ono što je meni... Jubilej. Ono što je meni the best of ovoga svega što je iza nas... je definitivno ono neodustajanje od Partizana u vremenima koja su jako pogodna da se odustane. Znači, to pod jedan, a pod nula je emisija u kojoj sam sam učestvovao, u kojoj je učestvovao svi prisutni ovde. Mihajlo Cvjetić ovde prisutni, koja je napravila razliku, ovo je plaćeni oglas. Tako da mi dođe posle. Znači, prosto napravili smo razliku, ja lično sam ušao u otvoren sukob ili klinč sa nekim ovde prisutnim gospodinima. Ali sam se ušao u taj sukob. Da, sam sam ušao u taj sukob. Pričaš o Folka Stavanikalu. Da, Vili je pokazao koliko je namazan Vukom u svoj lični rat. Tako da, ono, šalu na stranu, momci, gurajte samo, sve je to super, pa valjda nam Partizan da malo više povoda za radost i da ga ne volimo baš nasuvo, nego i uz neko pogonsko gorivo u vidu rezultata
koji nisu nužni, ali su onako poželjni. Ma, i samo, da, samo da podsjetim slušalce, vjerojatno koji ne znaju da je Mirko ušao u džingl kada ga pitaju da li bi navio za reprezentaciju. To je onaj naočiti gospodin u kariranoj košulji. I slučajno naišao ispred TV Nove da kaže nešto. Ali potpiši ga, malo potpiši. Mirko Vuković, advokat. Tako da eto, ako imate još pitanje dok sam tu, Raca, što bi rekao Đile, pokušat ću da odgovorim na sve. Izvini, mogu ja samo, pošto si ti ovako jedan od ono ikonografa fanzina, šta kažeš za ovaj naš pokušaj fanzina? U kome si učestvovao i ti? Da, hoću da kažem da se vidi napredak, pogotovo drugog broja u kom sam učestvovao. Mladi sam učestvovao. Sklon sam da pomislim da je to Vili uradio iz čistog nekog dišpeta, što bi rekli dalmatinci, da pokaže da i to može, u što nikad nismo ni sumnjali. Okay, i treća stvar, žao mi je jako što se ne zove Partizanov besnik kao svojevrstan omaž svemu što smo imali prilike da gledamo u prethodnim... Pa nije zaključeno to ime, mi možemo da menjamo kako da, ćemo. Okay, ali eto, bilo bi mi drago... Iz panzinaških i kolekcionarskih poriva bilo bi mi drago da nastavite, jer mislim da još postoje budaletine koje se pale na kartu. Kasno se još... Jeste, tako da... Meni uvijek dobro dođe. Uzao sam već. Besnik je bio radni naslov, tako da možemo sada da napravimo fintu i da treći broj nazovemo. Sa sve fontom i da. Realno, nismo hteli zbog onog ludaka koji bi nas verovatno negde tužio, nešto bi izmislio, iako ne znam gde bi nas tužio i zašto, ali ono, zbog Željka, bre. Da, nema veze. Mislim, ono, uopšte nismo želili da mu dajemo na značenje. Mirko, samo još jedno pitanje dok si tu. Koji ti je najupočetljiviji moment iz podcasta? Znači, sada kad te pitam, recimo, šta je prva stvar koju sediš? I Veni Vedivici, ili kako je. Pa pazi, ovako na prvu su mi on the road epizode i Semenkaren. Znači nekako ove redovne epizode su nešto na što smo navikli. Sviđa mi se recimo što se rotira konferencije u svakoj emisiji, čime pokazujete da ne postoji šef. Trademark. Nego da ste tu postoji, svi... Postoji, ali je šef... Okay, svi ste tu manje... Široke ruke. Manje više jednake, naravno, ali mi se dopada ta kombinacija semenkarenja on the road i redovnog trabunjanja o Partizanu. Znači, generalno, eto, čisto da, da zaokružim priču vezano za to, recimo, sa Bečejcem je bilo super, sa Sibinom je bilo super, sad glupo je ako nekog izostavim, ali eto, meni je to bilo upečatljivo. Ono s Krspom. I sa Krspom, sa Acom i sa Zgrom. Ono, sviđa mi se ta kombinacija fleksibilnosti i sa druge strane temeljnosti koje recimo Aca i Zgro u tom smislu pokazuju. Znači, mora da bude ta kombinacija. Ne mora sve da bude uštogljeno, ali ne mora baš ni da bude skroz sve lupetanje. Čuješ, Vili? Hvala, Mirko, hvala. Eto, hvala ti, Mirko. Pozdravljam se. Ajde za kraj ovog uvodnog bloka, vas, drugare. Ja bih samo jednu stvar istakao kad smo kod highlighta. Jedan od highlighta i meni najdražih istih koji ne smijem da odslušam ponovo je onaj posvećen Miši, da. Ja stvarno ne smijem to ponovo. Ne, to je previše bio potresan. I nekako mi je... Da, još jedna stvar. Žao mi je što nismo počeli bar par meseci ranije, jer bi imali paklene on the road epizode iz Moldea, iz nekog puba u Manchesteru, ili makar sa one utakmice koje se ne pominje. Da. Pazi, posle te utakmice sigurno ne bi snimali ništa. Možda onom vozu, zašto da ne? A što ne bi snimali? Pa baš je i to je autentično, brate, šta? Ja posle Haga, odnosno posle utakmice koja se ne pominje, nisam bio u stanju da živim, a ne da snimam. Pa dobro, mislim, ali ono, to je bilo tako. Drago mi je što si spomenuo Mišu i tu epizodu, zato što mislim da je to numerički najpopularnija epizoda. I to mi je drago isto. Iako niko od ovde prisutnih nije poslušao
čak ni jednom, ja mislim. Ja nisam smeo čak ni ono, ja sam slušao kad smo snimali, ali pošto sam čuo Mišićevo... Mišiće se upropastio. Pošto sam to čuo, nisam smeo da saslušam što je Mondo rekao i ne znam još koga smo naknadno dodali. E, imao sam samo još jedno pitanje pa da zatvorim ovaj uvodni blok. Kako su vama, kao članovima izvornog histerikala, ove želje za dalje? Šta očekujete ili šta želite da bude sljedeća bitna stvar koju ćemo raditi u narednih 100 epizoda? Pa znaš kako, ja sam ono prezadovoljan i ovim što smo doživjeli. Mislim, doživjeli, što smo uradili. Ove, što nekom broju ljudi znači nešto. Ne znam, možda bi to trebalo da stvarno da pređe u neku video formu. Gledat ću da smršam za tako nešto. Jeste, rekao Krsto to odavno, da pređe u video formu. Evo, Goran, negoduje. Video nije podcast, to je vlog. Ba dobro, ali znaš kako... hoće, znaš, ono, dosta ljudi koji nemaju veze, znači nisu ono sa stadiona, to ono, normalci su, što bi se reklo, ove, kako ih mi zovemo ovi običnjaci, pitaju me, a ko je Milenko, kao, znaš, pošto je Milenko, ono, bog za košarku i kompjutere, ovaj, pa onda kao, a ko je, kao, onda vas dvojicu uvijek mešaju zato što su vam glasovi, ovaj, i slični, i ono, hoće vizualizaciju, daš, prosto onda ono, pokažem slike, ono... Verujte mi, ne želite da nas vidite. Ono, a tek pretpostavljam za mene, ono, verovato misli da sam kompletna budaletina, a stvarno izgledam normalno. Jedan od Petrona iz Kolani, sad sam je posjetio, kad te video ovaj, na snimanju, na poslednjem snimanju, rekao je, au, brate, mislim sam da je ovaj čovjek stariji. Dobro. Hvala, ima piće. Ima piće od mene. O, gospodin Tegi. VIP gosti. Dobrodošli. Pa, još jedno... Još jedno stvar. Hvala samo Šaca Tazova. Svi su tu. I onak naša džingla. Da. Ali mi, što kažeš? Kad pričaš već o tim planovima i ovaj... I o tome, činjenica je da se mi nismo pripremali maltene ni za jednu epizodu. No, nećemo, šta smo. Ok, pripremimo se standardno gledajući utakmicu, možda pogledavši rezultat i strelce i... Pa više se pripremimo za ovo zviždeljku, ovu... Pa da, više ono, da vadiš cigarske gluposti, brati, ili ništa sporno, znaš, ali, nego... Ali činjenica je da sve radimo neposredno, neko će možda reći amaterski, ali nama je to, da kažem, pa, mi i jesmo amaterski podcast, mi nismo nekakvi sportski novinari. Jeste. Uhoćen u nekoj audio formi. Ne, zbog toga, hoću da kažem da je teško doduše, zacrtati. Ja moram kažem, ipak segment u kome odudaramo, to je basket zbog Milenka i zbog Aze, realno. Ali, ok, to se ispostavilo zato što čovjek je ono, živi basket. Do, i fudbal zbog Vokija. Lako da ga prozivaš kad nije tu. Ne, pa recimo to u lici. Znaš da stoji. E, ali kad smo već kod planova, iskreno, lično bih voleo da malo pojačamo ova semenkarenja i ono, ako Bog i ove prilike u vezi korone ovaj, dozvole da imamo više on the road ali gostovanja. Kako reći, ovaj, ko je to rekao? To je Kuki valjda rekao, sad kao više nema prijatelja koji će te zovete, pa ne znam. Da, ispucali smo sad. Ispucali smo drugari. Imamo long listu potencijalnih gostiju, mislim da, u pravu si, vjerovatno. Za mene je neki sljedeći korak mali napredak u produktivnom smislu. Ovo sada nam čine naši drugari podcast RS-a, nadam se da će to neće postati ono kao izolovni presedan, nego da ćemo nakon ovoga... Apsolutno, ono nešto što ono nešto čemu razmišljamo je da vam obezbedimo, ok, možda ne baš ovakav kvalitet, ali nešto približno tamo, znači sa i ponovo ozbiljnim... hvala našim Patreonima koji su ovaj, donacijama svojim omogućili da određene stvari pokrenemo. Evo, Cvele se prepoznao. Koji nikad nije dao dinar? Dinar nije dao, da. Dobro, lepo, dao nam je tagline, kako je rekao, totalno neobjektivan podcast. Da. Ušao u preambulu. Dao si nam know-how. Ušao u preambulu, histerikala.
Super. Dobro, šta su tvoja, Vilijame, očekivanja? Pa kažem ti, stvarno bi ono, možda u nekom trenutku trebali da pređemo, bar ono, periodično neku video formu, makar ono s ramena kamera, ovaj, čisto eto, da se stekne utisak. Znaš, meni, evo recimo sad konkretno, sad se nalazim u jednom stvarno eminentnom lokalu u centru grada, ovaj, gde je dobro, svi možete da pretpostavite da je groborsko mesto koje se zove Zapa bar, inače 4. avgusta u sredu mime Mercedesen Zapa barci, pa svi da ovaj, ne počinu reklamu. I nalazi, znači, e, mogu da završim. I nalazimo se sada stvarno izgleda, cela atmosfera je totalno profi, ono, kakav galeb, onaj što sedi izuven, brate, kući ili šta ti ja znam, ovi neki naši podcasti, ovo je stvarno na svetskom nivou, sad kad bi bila neka bolja kamera i samo malo da me photoshopira, bili bi do jaja, brate, stvarno. Znači, volio bi da to neko nekad vidi, ne sad iz momenta, možemo snimamo sa maskama, nego čisto da vide kada ekspresnu, facijalnu ekspresiju kad mi pričamo. Jer jedno je, znaš, kad nas vide, a drugo je kad samo slušaju. Još jedna stvar, ovaj, da ne zaboravimo i ove naše tekstove i ovaj, analize i neke osvrte na određene stvari u vezi Partizana koje postavljamo na Patreon. Mislim da i to radimo prilično kvalitetno, s obzirom da ovaj, i to radimo onako. Pa, to bih rekao, isto važi za fanzin, ovaj, imamo izuzetno jaku literarnu sekciju. Da ne kažemo novinarsku. Pa da, da. Tako da imamo dva surovo profesionalce, imamo nas amatere koji se trudimo, imamo dobro šefa koji je talentovan i imamo nas koji onako upinjamo se sve snage, pa šta bude, čitajte. Tako je. Jeste. Cool, mislim da je to za ovaj uvodni deo, osim ako publika ne želi da doda nešto. Ne želi. Ćao, Vičo. Idem da se preparkiram. A, ajde. Ništa, onda je to, ajde, ide sa džingl. Zapravo, pustit ćemo dve divne poruke koje smo neočekivano dobili od dva draga groborska lika. Evo ga i Nehru. Došlo. Evo i dva draga groborska lika. Evo i. Bravo, bravo, dobrodošli. Dobili smo poruke od dva draga groborska lika, ne ova dva koja su sad ušla, od više kapitena Vladimira Lučića draga, i legendarnog kapitena s velikim K, Novice Veličkovića. Idu dva džingla, pa nastavljamo sa aktualnostima. Dragim histerikalcima, srećna 100. epizoda, da vas slušamo i slavimo još mnogo jubileja. Sve najbolje od bivšeg kapitena Partizana Vladimira Lučića. Dragi histerikalci, čestitam vam jubilej, da vas slušamo još dugo, da slavimo još mnogo jubileja. Sve najbolje vam želi penzionisani kapiten Novica Veličković. Puno pozdrava. Od aktuelnosti i od sporta imamo svašta. Ostali smo vam dužni razgovor o početku sezone u Evropi i u ovoj Conference ligi, utakmica protiv Dunajske Strede. Interesantno je da večeras igramo revanš, tako da ono, realna je šansa da se izblamiramo sa nekim komentarima, ali ajde, ovaj, snijemo par sati pred početka utakmice, pivo je tu, euforija kao stoji, pa ćemo vidjeti šta dalje. Za ovaj deo podcasta imamo i posebnog gosta koga smo pokušali da navajemo u podcast, ja mislim, 3 ili 4 puta, ali bezuspešno. Sa nama je legendarni Rhys Hartley ili ti velšanski grobar. Welcome. Hvala puno. Dobro daš. Hoćeš na srpskom pričamo? Može. Okej. Okay. Jesi bio u utakmici? Na koje? Protiv Dunajske Strede. Jesam, naravno. I kakvi su ti utisci? Pa okej, okay, mislim, bolje smo igrali u Novom Sadu, mislim, dve utakmice nego četvrtak, naravno, mislim, bilo je ono sve što se desilo na tribinama, bolje da ne pričamo o tome, ali to je bilo, naravno, mislim, glavna tema posle utakmice, ali dobro, do 60-70 minuta, ja iskreno mislim da smo dobro odigrali, ali jebi ga, od kad je Jović napustio igru, mislim, nismo imali ništa u napadu i to izgleda će biti tema ove sezone ako ne nađemo nekog novog. Da, puno ljudi je reklo samo 1-0. El te raduje činjenica da se Miljković povredio? Pa nije umro, jebate.
Vidjet ćete večeras kad posigramo bez desnog beka, ovaj, da li ti dosta... Vidi, 5-0 za nas odmah, ti kažem. Pošto igramo bez desnog beka. Ne, realno trebalo da bude 2 ili 3 razlike do polovremena. Jeste, to da. Ok, neki pozitivni utisci, što se mene tiče... Par štopera, deluje mi da je ovaj, sa ničim odigrao bez greške, Vujačić je mnogo bolji na desnom štoperu nego na levom, deluje ovaj, ono kao upgrade, je sad problem koji ostaje da jedna povreda ili jedni kartoni i nama je štoper Bojan Ostojić koji ima 108 godina. Pandić u sredini terena, to je isto onako dosta pozitivna stvar za mene. Ne razumem zašto ga guraju na krilo, evo što si ti rekao, Ris, nakon tog 60 nekog minuta kad je Pandić prešao na krilo, praktično ništa nismo napravili. Dva minusa, neefikasnost pred ovim njihovim golmanom koji je umeđu vremenu primio 4 gola od kluba koji se zove Žemplin Mihalovce. Mislim, ne znam šta da kažem. Poznati dučmani. I izmene, mislim da su mogli da bude bolje, ali dobro, nema veze. Ja sam da smo kvalitetni, samo se nadam da to što si rekao, taj promašaj Jovića, odnosno ta ležernost, da neće da nam se obije o glavu, jer bila bi katastrofa. Ovo je klub koji mi rutiniramo, realno smo bolji da 3-4 gola. Šta vi ostali kažete? Vidi, znači, utakmica, pojeli smo ih, oni, ja ne znam da li su imali jednu priliku. Ono, kad su šutnuli nešto u okvir, kada je ono, Stojke odbranio, nemam ništa, nemam šta da kažem. Bili smo mnogo bolji, ovaj, lepo si rekao, ja volim, mislim, čim je došao ovaj Saničan, ja sam rekao, ja volim te jablane, ono, na štopu, ne znam zašto, možda je to ona neka moja vizija onog futbola starog, ali volim te krupne, da ne može neko da im prođe, da mogu se guraju, da mogu se. Ovaj, to, tako da ja mislim, konačno, ono, posle dužeg vremena sa njima i Rikijem, mi imamo ozbiljan igru glavom. Znači, ono, u vazduhu smo malo dominanti nego što smo navikli. Znači, obično smo bili ko Barcelona, ono, unazad par godina, sve su bili ovi neki sitni. Znači, odbrana, pa nisu ni imali nešto posla. Bekovi su ulazili kako su hteli, ali, eto, nažalost, nisu mogli da pogode. Centaršut, ovaj, ne, pojeli smo ih i Ricardo pravi ogromnu razliku. To je ono kad vidiš da je neko centar foda. Nije ga hteo, nema veze. Pa da se ne lažemo, onaj golman, digli smo mu cenu za 1 milion evra. Znači, onaj golman je stvarno branio sve za razliku od onog... Žemplin Mihalovca. Dobro, ne, ali kažem, protiv nas je branio sve, kao što onaj sinoć, onaj iz Kajrata, Kurton, nije branio ništa. Ono, ima njegov Instagram, pa ga posetite i ono, dajte mu koju. Je on golman? Ko? Pa taj, što je branio. Pa valjda. Kupili na ulici nekog čoveka. Možda neki na nagradnoj igri dobio nešto. Čekaj, samo da naglasim da očigledno ovde su neki ljudi gledali kajde. Ne, ba, gledam sa golove, znači to je presmešno, ali ajde da ne idemo na njih. Ovaj, ne očekujem nikakav problem, dnevnik, zaista, da rešimo ove. RTS još gore. Ne očekujem nikakav problem. Problem je, krucijalni problem je bio izmene, koje ja ne znam, stvarno... Kratka nam je klupa, šta ti nije jasno? Ma znam, ali... Holender nespreman, suma van, ma znam, ali... sastava. Sve, znaš, sve je bilo pogrešno. Ali ajde, neću da ulazi sada u obraćanje. Skola je tu, pa ću da u moju... Pozdravite, Natko. Sve uradimo što sam ja rekao. Majstor. Neću ulazim u analizu ovaj, sada Stanojevića, pustit ćemo period da vidimo kako to sve ide i koja je njegova vizija. Ako me demantuje, ja sam najsrećniji, ali ono, opet, kažem ti, sve je bilo u redu do 70 nekog kad je počeo sa izmenama koje nemaju veze s mozgom. Da. Toliko. Kako Gazo reče, ovaj, da, imamo tu nezahvalnu ulogu da pričamo o našim prognozama pre ove utakmice, tako možda ispunemo potpuni magarci. A, tačno, imamo nekih 70 minuta koje nam daju neku nadu i imamo tih 20 minuta strepnje, jer ovi su odjednom proigrali, zahvaljujući jednostavno našim briljotinama. Ma poziciji, i nekom padu. Našim pozicijama. I, pa naravno, i toga što je Pantić otišao levo, i izmene su kasnile. Dobro, ajde sad, da ne budemo mi...
igrač sa brojem 19, Džaj, ali ne Musa, nego ne znam kako je prvo ime, koji je potpuno zatvorio sredinu terena. On, znači, nakon njegovog ulaska, ni u sredini ništa napravili. Pa zato što je Chelsea otišao levo, bre. I Chelsea, brate, izbajao tamo, znači, jedan kampovo je s gitarom. Znači, prosto sve zavisi od toga koji ćemo deo ove prethodne utakmice vidjeti sada u Slovačkoj. A, ono, ja se uvijek plašim evropskih utakmica, jer smo mi, ono, tradicionalno magarci na njima, ali uvijek naravno postoji ta nada, a postoji ona zgrova, a, slash Titareva, nismo Partizan, pa a, šta bude? Ja se slažem sa Risom koji je rekao da posle Jovića nismo postojali, niko maltene ništa nije pokušavao. Da li je to možda i do fizičke spreme? I to je pitanje. Ove, iskreno, po meni Partizan deluje bolje nego ove tri utakmice od onoga što sam očekivao. Pa i kroz veći deo priprema. E sad, i dalje stojim pri stavu da ova ekipa nema dovoljan kvalitet, odnosno kvantitet, da se bori za šampionsku titulu i za ozbiljni učešće u Evropi. Sad je samo pitanje čime se mi zadovoljavamo. Ali mislim, Miljkona povredi Bara i mi smo u problemu i šta dalje. Ali pazi, kad Miljkovićeva povreda je nama stvarno veliki problem. Znači, vidim, mi sad čak koliko i smo mi ove početak sezone igramo bez možda i najkvalitetnijeg individualca uz Ricarda, to je Suma. Sigur. Ja mislim da se, ok, Natko, ali Natko koji može da odigra, Natko može da odigra 30 do 60 vrhunskih minuta, a Suma je opet u nekim igrač uz Ricarda koji je po meni u najboljim godinama. Mi bez njega igramo dobro, beležimo dobre rezultate, ali opet ostaje pitanje šta se dešava sa Sumom, da li je moguće da klub kakav je Partizan, pa koliko god možda trenutno nemao nekog renomea velikog, da li je moguće da sebi dozvoli takvu situaciju? Meni nije jasno, jel, da li ima ponuda za njega, da li nema, da li on ima pasoš, da li nema, šta se dešava, apsolutno mi nejasno i neprihvatljivo da ulaziš u sezonu sa nerešenim statusom igrača koji možda ima najveći individualni kvalitet. Ali neće da oprosti 10 plata. Delo je da je pronašao... Onda ga prodaš, onda ga daš nekome, prodaš. Pronašao je izlaz iz Ljermontova, sad samo da se utrenira, pošto im da komentarišu da mu je kilaža... Ne, rekli su mu da mu fali jedan papir, vjerojatno. Aha, sigurno. U Gvineji ili... Pa negde. Još jedna stvar, samo ja bih pohvalio Ricarda i ono, jeste. Vidi se da je ozbiljan igrač, dobroj fizičkoj spremi, nije ga htio gol protiv Slovaka, što ne znači da je odigrao loše. Daleko bilo. Jednostavno nije ga htio gol, ali to će se vratiti. Samo jedna stvar, izvini, reakcija je nešto što je Leni rekao. Ok, imamo loš žreb, imamo začuđujuće loš žreb. Činjenica da ti prošle sezone izvučeš kao povlašćeni Šarloa, ove godine izvučeš prvo Dunajsku Stredu, posle ekipu koja je tri boda bila kratka od drugog ili trećeg mesta u Ruskoj premier ligi, mislim, stvarno je čudno. S druge strane, ovi nesečnici igraju sa klubovima iz Kazahstana, Jermenije, Moldavije, da bi ušli u Ligu šampiona. Mislim, to je sve tačno, ali po meni je mnogo veći problem to što mi nismo uradili sve kao klub da dođemo u situaciju gdje imamo tim dovoljno kvalitetan da rutinira takve klubove. Znači, taj Soči, mislim, on jeste kvaliteta. Nećemo je... politiku da mešam. On jeste. Hoćeš da kažeš nešto? Posle ćeš da kažeš. Poenta je, da taj Soči ne zanima je da li je ono drugi klub Gazprom Njefta ili, ne znam, ono, rezervni klub Zenita iz Sankt Petersburga. Znači, mi bi u realnoj situaciji klub koji prvi put debituje, odnosno koji debituje u Europi, mi treba da ih rutiniramo. Da je stvar normalna, ali kao što rekoh, mi nemamo trećeg štopera, mi nemamo normalnog desnog beka, mi imamo problem u sredini terena, mi imamo nerešeno pitanje rezervnog špica, imamo problem sa ofanzivnim veznim igračem, kao što si rekao Lemi, mi ne znamo gde nam je najbolji... Kad ga slušamo, dođe mi se obesim odmah, brate, ali tako je, mislim, nažalost. Pa nažalost, tako je, mislim, dobit ćemo Slovaki večeras po meni, počnemo lagano, ali meni je strašno da mi treba da... kao sad nešto se strepimo od ovih Rusa koji su klub koji je ono, neki tajkun je neki tajkun je uvalio novac, znači, ja stvarno ne strepim, to su ono jednostavno te ono
alibi izjave od uvijek bile, brate, svaku kluba. Evo ga, cijel, čao, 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 čao. Dobrodošao. Te alibi izjave koje su uvijek vuku, ono, znaš, kao član Ruske lige, završio na četvrto mesto, to ništa ne znači. Ja bih samo ovaj Soči bih uporedio sa Malatijom od prije par godina. Yes. Ista je bila priča, sećam se, ja slabije pratim fudbal nego košarku, mislim da to već svi znaju, ali sećam se, Gazo, da si ti hvalio tu Malatiju, te igra im ovaj, one i ovoliko Brazilaca, ovoliko, ne znam, nija Portugalaca, šta znam, na kraju mi ih pojedemo. A zašto smo ih pojeli? Zato što smo insistirali... Zato što je sudija jeo zaražene kajsije. Zato što smo doveli ozbiljne igrače koji su napravili razliku već u toj prvoj utakmici u Beogradu. Da. Ok, imali smo malo sreće u revanšu, ali nebitno, znači uradio si dovoljno u Beogradu, na prvoj utakmici napravio si dovoljnu zaliku za revanš. Šta će se desiti, ne znam. Znači, ne plašim se ni ja nešto preterano tog Sočija, ta pomenuta Malatija, kako god je dobro delovala tada, ovaj, pred, na kraju se ono ispala iz Pa lige. Tako i Charlois, brate, delovao kao yes. da su, ne znam šta, pa, su, pa ih je kantao ono ribari iz Ostendea, brate. Za njih sjeća liga je mnogo jače od Rusiska. Ja, da, Risa je tu, je izvini. I naša liga. I to realno, koji je Soči, klub koji je napravljen 2016. kao što je Duro rekao, od para, ne znam, od, ne znam odakle. Ali realno večera su primili gol od, već od, od ove, Kešova, od tima iz Azerbejdžana. Tako da, realno, ako igramo kako igramo sada, da ne primimo mi golove, daćemo im sigurno jedno. Ma da. Ma da, i to je to. No, uopšte, što bi rekli novinari iz žurnala, prvo Skoči pa reći Soči. Da. Tako da stavimo pauzu ovde, da, da napravimo pauzu i u snimanju, jedan interesantan džingl, pa onda idemo dalje na sledeću temu. Kao što imam jedino velike napetosti i potrebu da popijem neku pilulu za smirenje kada gledam vaše utakmice. Nastavljamo naš jubilarni 100. podcast. Sa ovim izmenama ko u hokeju, već? Da, da. Hokejaške izmene sa nama su Ardomen i, i Trobi. A sledeća tema je Ling Long Liga. Prošle su dva kola, dva gostovanja u Novom Sadu. Opet niz imamo novi. Tako je, tako je, šest bodova. Tako da, ajde ljudi, koji su vaši... Jeste, prvi smo posle 1,5 dana. A... Malo li je? Malo li je. Tako da, ajde, kako ste vi videli te utakmice? Mogu ja da kažem za ovu prvu, onu kišnu. Nju sam video posredstvom nekog linka, jer naši poslani provajderi ti blokiraju gledanje iz Grčke. A to je stvarno bilo, da nije pala kiša, bilo bi 10-0. Da se letova na azurnoj obali. A ovu drugu, prvom... drugu nisam mogao da gledam uopšte, tako da ajde, ajde vi malo upućeniji. Čekaj, ajde ovaj, da damo prvo našoj leteću izmeni, našem dragom prijatelju i gostu, nekad poznat kao Međutim, sad poznat kao Ardomen, ne znam zašto, to je valjda zbog Twittera, i koji živi u Švici i jedan, pevač jedne poznate grupe, danas svi znaju da igraju fudbal, el' tako? I potpredsednik udruženja ljubitelja Stefana Babovića, udruženja koji broj dva člana, predsednik i bili. Predsednik sam ja, da, normalno. Pozdrav, dobrodošao, izvoli. Hvala na dobrodošlici. Ovo je izgledalo dobro, najkraće rečeno. Prošle godine smo napravili taj niz koji je u prvih 5-6 utakmica delovao klimavo, ali posle toga je došla neka situacija da ti se čini da njima gaće same spadaju kad dođu protiv nas. Znači, dođu protivnici koji su se pomirili sa sudbinom i gledaš se utakmicu bez stresa, neka čudna situacija za svakog ko je gledao dovoljno Partizanovih utakmica, i to je potrajalo poprilično. Ova sezona je odmah tako počela i stvarno u obe utakmice jednog momenta nije bilo razloga da čovjek razmišlja da li će da bude kako treba. Da, biće. Pitanje je da li će nekako da nam daju gol. Ne, neće. Vidjet ćemo dok će da traje. Stanoje ima tu svoju mikromenadžersku crtu, da je čovjek koji će da vodi fudbalski tim kao da igra FIFA ili neku veću igru, tako da svaki igrač mora da li tačno ono što je zamislio u tom momentu, pa se dere na koga stigne sa strane. Miljković je tu
da radi tačno što mu se kaže i da mu se kaže jednom. Ja verujem da je baš zbog tog u ekipi, zato što svom šefu smanji stres, rekao ti radi to što ti se kaže. A šta mu šef kaže? Izigravaj Noja. Šta on to radi, čovjek? Šta ko treba? Pa pozadi ne radi ništa, jer niko ne pređe pola, napred šutira i gađa semafor ili publiku. Šta radi? Daš, mislim, to je ono. Niko je opljačkan za par asistencija protiv Srede. Dobro, naprimjer. A pogotovo ono kad je pogodio protivničkog igrača u donji deo leđa, ne, to je se... pri centar šutu, a pre toga centar šut je otišao na severnu tribinu, tako da... Ne, to je nešto drugo, to se zove tradicija. Da. To je poštovanje tradicije. Čovjek mora da bude u skladu sa sobom i nekako to mora da završi. To je omaž Milivoju Ćirković. U skladu sa prirodom i jer Srbijom da i gađe. Dobro. ima tu nešto i do tradicije što ponavljaju ljudi van podcasta stalno, da svaki bek koga smo mi doveli i da je umeo da centrira pre toga, kad je došao kod nas i zaboravio potpuno. Znači, sve što je znao i pre toga, doduše, obično dovedemo ljude koji ne znaju da centriraju. Tako da, da se mučimo, da. Pa da. Pa, mislim da je defanzivni problem s bekovima nije do bekova. I onda je, pored Asana je svaki dek delo pristojno. Doduše, iza Asana bi ja ličio na beka. Kad imaš igrače koji igraju za tim malo ispred njih, onda bek može da liči na beka. Kad bek mora da se snađe, evo ti lopta, evo ti neko koji ide s druge strane, snađi se, to će da bude povuci potegni, ali kad bi znali to, ne bi bili kod nas. Pa ja mislim da je Asano igrao i beka i krilo i bio jedan i po igrač na terenu. Da. Tako da čini mi se da ta priča pada u vodu malo. Da nisu imali... Dobre, da ne širimo priču kao bekovima. A Vojvodina si gledao? Jesam. Mislim da je to malo drugačija utakmica bila. Pa drugačija utakmica, mi nemamo ekipu koja može da igra sreda, subota, nema šanse. I sreće da je gol pao na vreme, obzirom da je trener Vojvodine naštimao ekipu prema svojoj igri iz igračkog doba. Mogli su da ubiju. Koja je bila odlična, što podržavamo. Nije problem u tome, mogo neko da završi na nosilima i da strada. Pa, problem je što mi imamo toliko kratku klupu da bi već mogla se zove stolica. Da, imamo tvrdu stolicu. Jeste, da. Dobro dok je tvrda. Trobi. Na zagrovanju protiv 12. strede bi se reklo da imamo ono tanke. Milorade, zašto upadaš stalno? Nismo te najavili. Nema veze, ja sam navikao na to. Protiv Dunajske strede stvarno zagrevanje izgledalo kao tanker da imamo umjesto klupi, jer na svakih 3 minuta ustaju po 3 igrača. Ono više ne znaš ko igra kod nas. Tako da o kvalitetima tih igrača nećemo da raspravljamo, ali kvantitet ima ih dosta. Mislim da je pola problema sa izmenama koji smo vidjeli protiv strede i u drugim utakmicama u tome što ti nemaš igrača za mesto. Nije Chelsea otišao levo zato što je on dobar tamo, nego što su svi ostali još gori. Jeste, to. Da je neko mogao da dođe tamo kom je to stvarno posao, da je Holland pa jeste, ali ne napraviš takvu izmenu, ubaciš odmah Lutovca da ode tamo. Crk, ti kad potpišeš za Chelsea sa 17 godina, onda se javi, brate. Ti kad dođeš iz Čukaričkog s 25 godina. Trobi, molim te, izvini, znam da ne znaš da se laktaš, pa moram da ti pusti malo, pošto vidiš kako upadaju reč. Ja sam za to da naša omladina uvek ima reč, mogam o svim gorućim društvenim pitanjima. I da im se izbuši ozon, da im se smemo, da. Izvoli. A posle ću da im izbuši ozon. Što se to kažem, pa proletar je zaista bio uživanje, takav start sezone nismo imali od 2015. Nadam se samo da kraj sezone neće biti kao 2015-16. jer tada je počelo sjajno, sećate se, protiv Jagodine 6-0, Metalca 4-0, a onda su kola krenula baš. Zašto se sećaš tih opskurnih utakmica od pre 6 godina u bilo kojoj ligi, da nije Evropa? Partizan se nerimo je slučajno sa mazohizom još pre nego sa romantizmom. Zaista tih prvih 25 minuta su nešto što svako od nas ima u pamćenju, može da iskopa iz pamćenja, kada ti se čini da sve ide tako dobro da naprosto mora da pođe naopako u nekom trenutku i samo čekaš trenutak, deluje suviše dobro da bi bilo istinito.
ovde s trećom ništa nije pošlo na izbrdo, samo se zaustavilo. 25. minuta smo napravili šta nam je zaustavili trebalo. Se, ako proletar pominje, zaustavilo se kada je počeo potov, onaj Noev, realno, ono, dugo nisam vidio takvu ovaj kišu. Ali Partizanovac bi očekivao da se veš, barem neko da se povredi. Pa, to su svi, i nije ovi, i ovi su gledali, vukli su se po terenu, srećom, ono je bilo smešno. Srećom, ništa se mnogo loše nije desilo, zaista je to delovao kao Partizan kakav bismo svi uvek voljeli da gledamo, koji rešava utakmice, koji rešava protivnike poput Proletera za pola sata i posle ili miruje ako treba čuva snagu, ili igra za nas ako se igra za uživanje, i to je ponavljam nešto što bismo svi želeli da gledamo. A volio bih da, htio bih da izdvojim Ricardo drugi gol, ne samo po lepoti, nego zato što je tako nalikovao onom svima nama veoma dragom golu iz 2018. sa JNA. Nije nalikovao, mislim da je preslikan. Ali poenta je u tome što je sada gađao drugom nogom, dakle i desnom i levom je mogao da uputi šut kakav mi zaista nemamo često sreću da gledamo, jer poznata nam je boljka naše škole po kojoj kao da je zabranjeno šutirati van 16 terca, što je vremenom se pretvorilo u zabranu šuta i sa 15, 14, 13 metara, tako da svaki put kada vidimo nekakav snažan šut sa više od 11 metara, mi ga zaista upamtimo. I ovaj je toliko nalikovao tom golu Srbija, a dat je drugom nogom, da verujem da nije bilo Partizanovca kome nije malo i zasuzilo oko, jer je tada već, dakle, u desetom, ili koji je to već bio minut prve utakmice sezone, shvatio da najzad imamo ozbiljnog napadača, što je postala retka profesija među partizanovim ono, futbolerima. Kao Haleva kometa u 76 godina se ponovi napadač. I evo, ja se stvarno nadam da bismo između na kraju sezone mogli ovdje zabavnije, književnije poveznice između ta dva momenta da pronalazimo. Evo, ja bih volao da taj šut bude nekakva taj gol bude neka metonimija ove sezone. Šta to znači? Da se Ricardo vrati, da taj šut umetnički obeleži sezonu. Britanika mi ostala na klaviru kod sam cepo drva. Šta je mitominija, molim te, ujasni. A mitonimija ukratko je deo nečega koji objašnjava celinu. Odnosno, to može bude jedan kadar filma koji objašnjava ceo film, jedan stih koji objašnjava jedna slika koja objašnjava pojavu koja je šira od nje same. To je ono kad ti puste trailer i sve znaš šta je bilo. Pa, neka bude i tako. Seljački. Znači, jedan deo koji objašnjava celinu koju pripada. Dakle, volio bih dakle, da taj gol jednog, na kraju sezone shvatimo kao najavu da se Ricardo vratio sa osvetom, što bi se rekli u Hollywoodu, da uradi ono što 2018. nije uspeo. Eto, to će ostati upamćeno sa te utakmice. Nadam se da će Zeka, ako ništa drugo, on iz Slobodnjak moći da ponovi barem još nekoliko puta u sezoni. Reći već Žarko Zečević Zeka to da ponovi nego ovaj Zeka, nažalost, ali dobro. Zeka Jojić, da. Zeka Jojić, teško. Ako već druge vajde od njega ne bude, barem ponovljam, neka taj Slobodnjak u Subotić još ponovi još nekoliko puta. Vojvodinu sam gledao zaista jednim okom, bolje bi bilo da neko drugi priča. Dobro. I pogotovo neka kaže nešto. Evo, tu je s nama od vas sjajna Natkova gola. Pogotovo smo sada stvarno ono svečarski živi, s nama je i Cile, naš prijatelj, brat, kum i ne znam iz kojih pobuda nam daje neke pare mesečno, tako da da ga pozdravimo. Cile, dobrodošao. Kapiram da su te se ostvarili svi snovi da učestvuješ u ovom podcastu i sad tvoj život konačno dobio smisao. Kako vidiš ovo, ceo početak ovog Partizana, ove nove sezone? Pa za sad igramo jako dobro. Stano je konačno konce namestio kako treba i stvarno možda čak od nekih igrača od kojih nismo očekivali da pruže odlične partije. Dača Pantić koji je dočekan onako prilično na nož. Dobro, neki su i očekivali ovdje, ali da, dobro. A za sad pružaju odlične igre. Ja sam isto recimo bio pomalo skeptičan po pitanju Ricarda. Mislio sam da će trebati više vremena da uđe u formu. Nadam se da su ga ovi golovi protiv Proletera, da su početak serije koji će nastaviti. Lepo se kreće, otvara se, učestvuje u igri i mislim da će nam puno doneti, jer stvarno centarfor nam je najviše pravio
nedostatak centra kora vam je najviše pravio problema u prošloj sezoni. Malo se bojim večerašnje utakmice, nadam se da neće biti razloga. Mislim da je sistem sadaš ovaj promenjen gdje nema gola u gostima, da pobjeda od 1-0 ne znači puno, da se vraćamo neki kup UEFA koji je bio 80-ih, možda 70-ih mm-hmm. godina, da ti treba 2-0, to je dva razlike kući i da je velika prednost trebaš u gostima. Mislim da se vraćam u neko to vrijeme, tako da malo se plašim, iako po prikazanom u prvoj utakmici i po samom kvalitetu smo bolji, ali eto, uvijek može neki slučajni gol da padne, mm-hmm. da uđe voda u uši, Stojke isto otišao, tako da vidjet ćemo Popa večeras. Pretpostavljam da će on da brani, tako da, ali ajde, to da ne budem baš ptica zlostosnica, nadam se, mislim, bolji smo i trebalo bi da prođe. Dobro, mislim, svi se negde slažemo za ovu sredu, ali i to sad si pomenuo ono, još jednu novu rak ranu koju smo dobili, a to je golman. Pa ne, Stojke, mislim, njemu svaka čast, ali ja sa Popom stvarno, koliko god da je ono mlad i perspektivan i da ima lepu frizuru, da, ja mislim da on jednostavno nije spreman i nije iskusan za to. Ja mislim da bi Kuća Stevanović morao da bude broj jedan i tu nema ono razgovora. Iako je kraći za glavu od njega, više mi, ono, kad je on na golu, ja sam siguran da ne može primi svako sranje, a kad je ovaj mali na golu sa onim pogledom, ti vidiš da je on uplašen, mislim, ono, jednostavno... Ali daj opis koji si dao pre neki dan. Ne znam na koji misliš, šta sam... Da, kao srna pred farovima, pa to je... Taj pogled, bret, mislim... Mislim da ima kokošije slepilo, sa 50 metara će primi go, a možda će da odbrani sa 2 metra, znaš, tako da... Više, manje, da, ali ovo je sve na primog baš golova, tako. Nije bitno, ajde, vidjet ćemo, valjda ćemo ovo da prođemo lagano, a šta ćemo posle, ono, nekada mi Bog u pomoći, što se kaže. Završamo ovaj deo ili šta radimo? Šefe, tebe pitam, pošto si ti, ono... Dobro. Blok, brate, Brooklyn, brate, to kod nas za sad. Ajmo nadalje. Dobili smo neki san koji smo imali pre svega ovoga, ostvario se. I tu nekad se i snovi ostvario. Jeste, evo, ostvario se. I sad, što je najbitnije, ja bih pre svega hteo da se zahvalim ovim navijačima koji su došli ovde u Istanbul da nas bodre. Hteo bih da pozovem navijače u Beogradu da dođu da pozdrave ovu mladu ekipu u našem play-offu. I naravno, nas čeka sad prvenstvo Jugoslavije. Mislim da bi strašno devalvirala ova titula ukoliko ne bi postali prvaci Jugoslavije. Da, osvojili ste kup. Sada ste osvojili ovaj kup i idemo na treću titulu, da, naravno. Srećno. Novi blok, nova tema, nove teme i novi gosti ovdje sa nama. Jako dragi gosti, tu je Viktorija, da damo prednost, koja nas je prošle godine prilično uputila u stanje financija vezanih za naš košarkaški klub. I tu je Vladan Tegeltija, zvani Tegi, čovjek koji stoji iza zvanične klubske TV stanice. Hvala vam što ste ovdje, hvala vam što nas slušate, pratite, dajete sugestije i šta vam kažem. Meni je neobično da ti ne javljaš, obično ja tebe. Sad smo zamijenili uloge, kako se zove, ali ti i ja smo pregrmeli najgoru sezonu, verovatno. Ne ponovila se, idu lepše sezone, nadam se i lepše priče i lepše teme. Što se tiče tema u vezi Partizana, košarkaškog kluba, nema ih mnogo. Glavna vest koja je odjeknula od prethodne naše epizode je da je Albanac potpisao za Partizan, reprezentativac Albanije, koji verovatno, pretpostavljam, nikada nije bio u Tirani i pitanje je da li zna i da je pogrešen na mapi sveta, međutim to naravno nije sprečilo domaća piskarala i mreže da se usijaju, kao što su se usijale i o Kurucu koji prebija devojku i tako dalje. Dakle, imamo već... Izvini, ali još uvijek nisu pogodili ni jedno povećanje. Tako je, što je na kraju krajeva i najbitnije. I ne znam za vas, ali meni je jako drago što je to slučaj i onako perverzno uživam. Prvi put u životu me stvarno ne interesuje
koga ćemo dovesti i ne želim uopšte ni da znam unapred koga dovodimo. Najlepše mi je ono, dobijem notifikaciju taj i taj je potpisao za Partizan i onda slušam teorije te, pa znalo se, to očekivalo se, ima smisla, ne, a niko živi... 17 miliona evra. Tako je. A i ne tražimo mane igračima, jer tu je Željko. E, to sam teo. Željko zna šta radi. Zamisli da nema Željka, tu je da je došao Albanac, šta bi bilo? Upravo sam sa time hteo da... Mislim, Albanac. Da počnem ovu temu vezanu za... Dallas Moore, pretpostavljam da svi znaju da je to naš novi playmaker ili back, vidjet ćemo već gde ga Željko tačno vidi, ali mislim da je, da je ovaj igrač sa takvom karijerom i CV-em došao u bilo koje od prethodnih, ne znam koliko sezona, onog bi se javile ono, grobarski pesimisti, koga dovodimo, igrača iz Kine, to je neozbiljna košarka, nema iskustvo, nema jednu playoff utakmicu odigranu u evropskoj košarci, nizak, loša tehnika šuta, loša odbrana, još jedan levoruk igrač. Sve bi se urotilo. Severna Florida. Kakav je to koleđ. Međutim, primećujem da sa Željkom na klupi toga ili nema, ili zaista ima mizerno malo. Svi oduševljeno čekaju novo pojačanje, pa da čujem vaše utiske, šta mislim, da li ste uopšte bili svesni za postojanje reprezentativca Albanije koji se zove Dallas Moore i šta očekujete sada? Pretpostavljam ste bacili pogled bar na neki YouTube klip. Ja od kako je došao Željko, ja još u stvari još uvek ne verujem da je došao Željko. Znači ja mislim da ću poverovati kad ga vidim pored klupe na prvoj utakmici. I od kako je on došao, šta on kaže, ako Željko kaže da je Mur igrač za Partizan, on je igrač za Partizan. Nema ja šta tu da razmišljam. Znači Željko će da pokaže. Ja samo jedva čekam da počne sezona. Znači još dva meseca, ja ne znam, mislim da mi nikad leto nije tako dugo sporo nije prolazilo vreme tako sporo do početka sezone. Znači, čekam i pripreme. Tako znači, je. Mega je krenula u pripreme. Zašto mi nismo krenuli u pripreme? A dobro, mislim da oni tu više da bi se pričalo, da. I Mega ide na Bahame. Na Bahame, pa zato moraju da se... Ponovo igraju s nekim koleđ ekipama. Pa to je neka Miškova kombinacija, da. Pa da ne odu bez treninga, zato su krenuli ranije. To je to. Tegi, kakve su tvoje impresije povodom? Što kažem, više isto nisam verao do dana do kad je ono rečeno, bilo mi glupo da pitam Željko, znaš, ono, tu si smeješ se, ali ne pitaš, znaš, da. To ti stvara autoritet, znaš, ono, što kažem, niko ne komentariše pojačanje kao što nisu zadnjih Duletovih 5-6 godina, zna se ko šta radi, ti ne razmišljaš ni o čemu. I isto je meni strašno drago, plus jedna stvar, mene ubiše ljudi, evo ti znaš ko dolazi, ja stvarno ne znam, niti pitam, nisam ni preradio da ne bi, mene užasno me nerviralo prošle godine šta je sve curalo na sve strane, ko je šta znao i šta se prošlo. Koliko transfera je propalo prošle godine zbog toga što je krenula priča? Vidi, što ljudi ne znaju, mnogo menadžera je počelo preko Partizana da nabija cene svojim igračima i da pusti priču, ovo je interesantno, ali... Interesantno da svaki menadžer ti ponudi 3, 5, 7 svojih igrača i sad ti to prihvatiš, ok, dobili smo to i sad kao Partizan je zainteresovan za ovoga. E to tako funkcioniš. Ja stvarno ne znam, niti pitam isto koji ti samo da me informišu. Slučajno sam se zadesio pored Savićeve i Željkove kancelarije kad je potpisao Vramović, znači to se desio ni po 2 sata ne izađu. To se gledaju igrači, čuju se, zovu se, on izašao i rekao čekajte mi, ja trebam. Šta mi čestitaš? Kao je to Avramović došao u Partizan. Znači, to je jedino. Ovo ostalo. Mi smo bili na promociji filma o Bori Stankoviću kad su bile ove kvalifikacije. Sa tu Duda, Željko i bio ostoja. Sve vidim nešto se ono dešava. On je kaže kao, ajde idemo sad dok ne krene ludilo. Ja nemam pojma šta se dešava. Uđem u kola, pogledam, ono, već su stavili za Panterača da su načinili. Bukvalno, ja ne mogu tvrditi, ja mislim čak da i Ostoja sazna na kraju kad njih dvojica zatvore i da to daje rezultata, da tako niko je. Ne zna. E, to je samo stvar autoriteta, isto je Dule radio, ono, nikomu se nije sumnjao, Lovern, Leo, ne znam ko sve,
tako se radi, puno poverenje. Šeš, konačno su postavljene neke stvari da se zna ko šta treba da radi i kako da radi, a to je najbitnije i poverenje. Sad da te pitam, pošto si verovatno najupućeniji za ovim stolom... A koga je Vlata Obradoviću, to znaš, a? Da, da. To mi je frapantno, znači ljudi koji ne vidu za Partizan počnu da se bave tim pitanjima, kao zašto učutka će neko navijača. Meni to vređenje navijača. Šta će neko ako dobije, ako... Znaš što je to najbolje? Dula Vujošević je najbolje rekao Partizan i sad što dobije, dobija ratne reparacije za 9 godina uništavanja. To je najveća istina. Sad treba se ti čudiš kao, znači, da glumimo nešto. Ja sam ti rekao, znači, na stranu sve podele, sva sektašenja među Partizanovim navijačima, čovjek je postao javno političan i nema više šta da priča. Nevezano za to, ali meni je frapantno da ljudi pitaju ili da se pravi pozadina dolaska Željka Obradovića. Znači, zar je bitna pozadina? Bitno je čovjek došao, ako nešto možda uradiš na terenu. Vratio se. Mislim, on ne može dobije ništa, može samo da izgubi. Mislim, to... To su pričali kada smo komentarisali njegov povratak. Sve što uradi, to je očekivano. Ovo jeste iracionalno, ali s druge strane je realno, jer on u Evropskoj košarci više nema šta da napravi. On je prešao igricu 9 puta. Ima. Mi sad... Ima. Daj Bože, i da osvojimo Evrokup, što neće ni malo lako biti. Bolje na papiru i bogati su i Valencija i Lokomotiva i Virtus. I Virtus, da isto to. Ali ako se ostavi normalno, druga stvar, što ja mislim, mislim da je Zvezdi sada mnogo lakše, Dejanu Radonjiću, jer on nema šta da izgubi. Znaš, on je imao pritisak do sada, sad kao da izgubiš od Željka, to je normalno. Iako neće on imati budžet manji od nas, jer uvek kažem, na svaki dinar Partizan, a što ne pričaš. Pravilo broj 1 našeg podcasta, ne govori se o njima i drugo... A malo pre neko pominjao. Pogrešno ime kluba. Duguješ se. Formalno pravno je drugačije, a fiktivno jeste. Nažalost, oni su to promenili, izvukli, to je neko drugi dopustio. Hoću ti kažem, Željko je navikao na pritisak. Oni će biti rasterećeni. Oni sad ne gube, iako je uvek kažem, na svaki dinar koji se da nama, bar dinar i po ili dva će otići tamo. Tako da je... Po meni, ovo što je Viće rekla je zapravo ključna stvar. Evo ja sad ću ponovno da se uštinem, ja ne mogu da verujem da je Željko Obradović je Partizana. Ja nisam verovao do poslednjeg dana. Vidi, ja sam bio u Grčkoj na Akropolis kupu, kad se pojavila ta informacija. Znači, ljudi su prestali da gledaju grčku utakmicu. Dva grčka komentatora, jedan ustaje i pokazuju mu, dolazi kod mene i sad svi ono priča. A ne, ali rekli su stvarno, bilo je, mnogo su pre toga, mnogo njih je pominjalo priču za Panathinaikos i za povratak tamo. Da je priča za Fener, da je priča za Makabi. Ni oni nisu verovali da priču o Partizanu. Mislim da se pocenjuju to koliko je ova vest ostavila traga i kakav utisak je napravila van Srbije, znači u raznim državama. Ja, imao sam prilike da vidim u Grčkoj. Leviju sam poslao prekjuče ovaj poslednji podcast koji radi naši drugari iz Olimpije, koji su ceo segment svog podcasta posvetili Željku Obradoviću, gde oni komentarišu kao zašto se vrati u ABA ligu, šta to znači za region, za regionalnu košarku, da li je to racionalna ili ludačka odluka i tako dalje, ali ljudi koji... Znači, ja mislim da je meni baš Milenko, sam ti poslao priču o Zadra, ono priču, ja ne mogu verujem, kaže da ćemo igrati da. U istu ligu sa ekipom koju vodi Željko Obradović. Dok je, na primer, moj brat, kad se pričalo o povratku Željka Obradovića, znači nije bilo konačno, nego se samo govorkalo, on je rekao, ma da, doći će, šta mu fali, radi u svojoj zemlji, vraća se u svoj klub, pare je zaradio, njemu je najlepše ovde. Ali ugled, na što je najgore? Primjer, gubi se to lako. Ljudi, malo ljudi priča o 96. 97. 98. za Željke reprezentaciju. Svi pričaju o 2005. E on je sad, ne daj Bože, u situaciji da može s nekim neuspehom s Partizanom da anulira čak i 92. Ljudi su takvi. To je to. On ne može da dobije ništa. Mislim, on je već u legendi, može još više da dođe. Ja sam rekao, šta god da uradi, sam njegov povratak ovde je dobro. Ja to nisam verovao do poslednjeg dana. Čujem da vi ovde imate još nekoga koga prozivate koji nije verovao, ali dobro. Isto, ja ne verovao, se poliram. Isto, ja nisam verovao do tog trenutka. Vidi, pričamo o čoveku za koga trener ekipe koja trenutno tada učestvovala u finalu NBA lige,
na konferenciji za štampu kaže kako je krao akcije od kouča Obradovića. Znači, kada smo mi to poslednji put imali? Trinkjerija su, znaš i sam, znači, dosta ovih trenera mladih po Evropi kopirali, gledali, posebno pratili, studirali njegovu košarku i to. E, sada je to puta 100, puta 1000. Mislim da će, sad uopšte ne preterujem, mislim da će cijela Evropa sledeće sezone gledati Partizan. Nadam se i zbog atmosfere na tribinama, odnosno da ćemo... Samo korona, da samo... Pa samo to da nekako zadržimo pod kontrolom, ali mislim da će nas gledati cijela Evropa i već vidim sada dosta se piše o tim duelima nas i Virtusa, Valencije na kraju sezoni, ali o tom potom. Duga je sezona, ima dosta da se igra od toga. Htio da te pitam, ti si novinar, prilično si upućen. Koliko je teško zadržati jedan veliki transfer kakav je bio Pantera, kakav je bio Ledeja, da se to uopšte ne pominje? Znači, mnogo teško. Znači, svedoci smo da već nekoliko godina svaki transfer maltene u Evropi se danima unapred se piše o njemu, priča se, pominje se, ima gomila ti nekih insajdera iz Grčke, iz Italije i tako dalje, koji su inače prilično pouzdani. Ljudi međutim, su u kontaktu s menadžerima, to ti to ne zavisi sve od tebe, zavisi od menadžera s kojim pregovaraš. Zavisi od tog igrača. Minimum, tačno. Igrača, od njegove devojke, od njegove tetke, ne znam ja. Menadžer je to igrača koji je konkurent, koji hoće da uvede. Jeste. Meni je to stvarno fascinantno kako do sada uspevamo da eto koliko pet igrača zadržimo. Meni je to, mislim, to smo pričali u prethodnoj epizodi, meni je to putokaz za sve ostale klubove, tako se radi. Znači, ne samo da konkurenciju blamiraš maksimalno i pokazuješ koliko su smiješni, njihove laže su postale, ne znam kako bih obeležio. Znači, ovo je sve jurija što oni rade. Istovremeno, mislim da je za integritet situacije u klubu ovo jako bitno. I treće, jasno je da se priča vodi iz najužeg kruga, tu su sportski direktor i trener, koji imaju apsolutnu autonomiju u radu i u koje je ono što najbitnije, apsolutno poverenje. Jer, osim Vilija za Savića. Dobro, mislim da ga razuveri, odnosno nadam se da ga razuveri u međuvremenu, ali samo još par reči u vezi sa albanskim reprezentativcem. Jer znaš još jedna stvar, tu moraju ovi malo tu euforiju da stišaju, ono što ne kapiraju, u Kini se igra po NBA pravilima. Njegova statistika je na 48 minuta, a ne na 40. Vrlo je, je neprimenjiva, odnosno varljiva, tako da kažem. Jest. Ali i košarka tamo je... Vidi, meni je mnogo relevantnije, što se njega tiče, njegova sezona na Anteru. Jer to je otprilike košarka koju će on igrati u Partizanu. I on je igrač koji može... Mislim, moj je utisak, sad zavisi naravno od uloge koju budemo u timu, ali moj je utisak da možeš da bude i neko koji je u funkciji tima, kao što je igrač čije ime ne pominjemo bio u Trinkjeri u ovoj sezoni, ali istovremeno može da bude neko koji je match breaker, koji je clutch, znači neko ko ne zazire od toga da šutne 7 ili 8 trojki u utakmici ukoliko ga krene. Tako da, tu je sad jedno ključno pitanje koje smo takođe pričali u prethodnoj sezoni, podcasta, da li je Željko planirao još jednog floor generala, znači još jedan mozak na poziciji playa, tako da eventualno Umur popunjava pozicije i 1 i 2 po potrebi. Jer je Avramović 1 i 2. Da. A nema to, ja sam dosta puta pričao o tome, to se polako već gubi, te standardne pozicije. Panter može i 3 da igra. Da. Željko igra u Panathinaikosu sa 3 playa. Diamantidis, Panulis, Jesikevičius. Pazi kakva tri igrača s polja. Prvi ikad koji je igrao sa tri polja. To ti još širi opcije, a onda opet, izvini, to opet utiče na izbore na 4 i na 5. A mi još uvek čekamo i prvu peticu i verovatno još jednog igrača na 4. Tako da, tu je sad puno kombinacija u igri. Vidi, to što je neko od igrača igrao i šta je igrao do sada, ne mora ništa da znači. Kod Željka možda ima totalno drugačiju ulogu. Jedan igrač u jednom klubu je jedno, drugo, treće, odnosno kod tri različita trenera. To ne mora ništa da znači. Imaš ono što kažu, ubica koji su postali klubski igrači.
Tako da, ako on, kažem ti, eto, ta tri igrača u Panetinijeku su, kako je on to uklopio, kako je on to vrteo. Dobro, to je opet autoritet trenera koji ih pripitom i stavio u funkciju tima, kao što je Trinkieri uradio sa nekim igračima u svojoj prvoj sezoni. On je pravio ekipu prema sebi. Šta, kako hoće, imaš različitih trenera. Imaš trenera koji prave igrače da nema igrača da ima veći ugovor od njega, na primjer. Ljudi to ne kapiraju, ali danas je visina ugovora donekle stvar autoriteta. Željko ima neki drugi fazon, nebitno je to, bitno je da ima, on zna koju viziju, sa kime. Možda najbolji primjer Veseli. Veseli je kod Uleta igrao jedno, kod Željka nešto sasvim peto. To ne mora ništa da znači. Šta je njemu u glavi, mi da pričamo o tome, smešno je. Kaže, vi bolje znate fudbal. Ovaj, svi kažu da Mateus ipak nije toliki trener koji što je bio, ali stvara autoriteta. Motivator veliki. I to, ali kad imaš autoritet na evropskom nivou, kad sve lakše, tako, da. Bilo ti je mnogo lakše. Tačno, i sudija i svi. 120% iz svojih igrača. Upravo to. Iako on možda nije bolji trener po stručnosti od nekih drugih trenera, ali s time. A ovdje imamo jedno i drugo i treće, ovdje imamo sve. Sve na jedno mjesto. Znači, ovo je nestvarno. To je, što kaže, ja čekam početak pripreme, ono da vidimo, da se uštinimo, da imamo trenerku majicu u kojoj je... Ima tu još jedna stvar. On je poznat po tome da voli da formira ekipu rano i ja očekujem da se te neke praznine u ekipi popune u, mislim, vrlo brzo, što je opet vrlo nesvojstveno Partizanu u posljednjem periodu. Mi smo pričali o centru od prve naše epizode bukvalno stalno o tome šta nam fali i sada jako čudna situacija u kojoj očekujemo da imaš ono formiranu ekipu do 1. augusta ili 15. augusta. Znaš kako, imaš neke igrače, mora da startuješ odmah. Ja sam uvek, evo sa Milenko smo to često pričali, više volim kad imaš budžet da kupiš tri top igrača nego za taj isti novac nego šestoricu, a je ružno reći polovnjaka, ali da imaš tri ono top igrača koji će postaći druge da budu bolji. I da rastu. Mislim da mi to nismo imali prethodnih godina, nego smo imali, teško da si imao nekog igrača bez koga se ne može, bilo je tako, ali su svi bili manje više to. Mislim da ćemo sad imati to, već dvojicu već imamo. Sad, kako će se i šta popuniti s ostalima, vidjet ćemo. Da se vratimo samo na Dallasa Moorea. Već kako, mislim, svedoci smo da je 50, 60, 150 imena bilo u opticaju po medijima, po forumima, po Twitterima i tako dalje. I kako je jedan po jedan otpadao, realno se smanjivao taj neki, ono, opseg nekih mogućnosti i nekih imena koji su realni, koji su dostupni. I... mislim da nisam pominjao... Izvini sam sada, na što mi je najsmešnije? Kad neko ode, onda naslov oteli su od Partizana ovoga, a znači niko nije bio u toj priči. Oteli ovo, ono, što je mene uzmeći služio, gore mreže. Mreže su se gore izblamirale propisno, ali što sam teo da kažem, videlo se da se taj neki ono što kažu Amerikanci bazen, pool, kao imena da se smanjuje i ja sam pretpostavio da će neka od narednih pojačanja doći ili iz Kine ili iz Amerike, a možda iz Kine i Amerike, odnosno NBA lige. Kinezi su doneli tu neku odredbu koja nije još uvijek zvanična da, za strance, da, ne, da neće biti... Ali oslobađa u teoriji veliki broj igrača. Da, i pritom stranci, evo, Tegi to sigurno dobro zna, znači stranci su tu da što, ono, žele što pre da obezbede sebi ugovor da godinu dana, da su mirni, da ne razmišljaju ono kako će poslati kući pare i tako dalje. E sad, naravno i za mene je bilo iznenađenje kada je potpisao Dallas Moore. Ja sam... naravno njega gledao godinama u Evropi, u Kini nisam. Ja nisam uopšte, moram priznati. Pritom, zato iz ovim tebe, ali ja ne znam pola što ti znaš. Ovako, to ne krije. Ovako, kineska liga, stvarno nisam ljubitelj kineske lige i ne mogu da je gledam. Ono, sem ako dobro, baš... cirkuska liga. Da. Ali, kvalitetnija je liga u odnosu na prije 5-6 godina, jer su neki provlačili paralele sa Akoyonom, kada je Akoyon došao. Akoyon je davao tamo 30 poena, bio je zvezda i tako dalje. Međutim, nije to više tako slaba liga kao što se misli. Ali nemaš svako da ode tamo stranac. Ti tamo mora praviš razliku, ne da budeš vodonoš. To sam htio da kažem. To sam htio, znači ti tamo... ako ne, su da igraju odbranu. Pa ne, mislim, vidi, raste i kvalitet domaćih tamo igrača. Dolaze dobri treneri, dolaze dobri igrači i prosto, što kaže Tegi, ne možeš ti tamo da igraš
igraš ako nisi u stanju da daš 55 poena koliko je on dao. Znači, ne možeš da igraš. Ovaj, tako da on ima određeni kvalitet. E sad, kao što sam rekao malo čas, on ima iskustvo igranja u Evropi, čini mi se 3 sezone, od toga dve u Italiji, pola sezone valjda u Izraelu i sezona u Nanteru. Ta sezona u Nanteru je najrelevantnija zato što je tu igrao Eurocup, igrao u jednoj solidnoj ekipi i sjećam se dok sam ga gledao, tako je onako prilično atraktivan, prilično je onako divlji je malo igrač, voli da neki, ali atraktivan za gledanje. Pritom levoruk, onako simpatično ga je gledati, ali sam se uvijek pitao... Imamo mi nekog sad desnorukog, nemamo. Pa spolja nemamo. Pa to je. Panter. Panter. Trifo samo. Panter, da, panter, dobro. Da. Da. E, da, upravo. Ovaj, i baš sam se pitao, rekao, znaš, ono, sviđa mi se ovaj Dallas Moore, ali rekao, koji bi ga ozbiljan trener ono trpeo, znaš, međutim, vidimo šta ne, se... Ne, Željko voli tako. Željko, apropo njegove veličine, odnosno visine, ili on ima, kako sam vidio, 1,85 m, nije, nema neku zavidnu građu. Ali Gromada je za Ali Muhammeda. Ali Željko je sa Bobijem Dixonom, odnosno Ali Muhammedom, osvojio, kako se zove, Euroligu. Real je sa Kampacom osvojio Euroligu. Znači, to jednostavno... Znaš na koga me on posjeća? Sad ne po frejmu, što bi rekli i znalci, da. Nego po stilu igre. Na koga me posjeća? Na Armsteada. Koga je Gile iskupo. Ne, dobro, da. U smislu da može da bude... Teo je Gile da ga dovede u Partizan. Ludi prangijaš. Može da bude ludi prangijaš, a može i da se stavi u funkciju ekipe dovoljno inteligentan da zna, da proceni, da neće na silu da šutira 19-0. Ove, ma neće mu biti, to nikome neće biti dozvoljeno ove sezone u Partizanu. U slučaju, to nema šanse. Kaže, kad imaš, ima uvijek taj primjer tog Panathinaikos. Diamantidis, Panulisas i Kivičius. Kad ti takva tri igrača uklopiš, do duše, aj sad ja sebe pobijam, Diamantidis je ostao, ali ovaj Spanulis to nije odgovaralo, pa je i otišao zato. Pa dobro, da, ali kažu, ali kad radiš su... ti tri takva igrača i kad njih ali su uzeli Euroligu, uzeli su, ostvarili su cilj. I dođe Milenko Tepić, onda Željko mu kaže, ne vraćaj bre loptu, nego šutira, viš da niko od njih trojice ne vraća. Blok je gotovo. Ali dobar dečko. Suviše dobar dečko. Ovi, a kad smo kod tog formiranje tima i filozofije, jednostavno sve je moguće. Real Madrid je osvojio sa, ne znam, Kampacom u ekipi i sa Tavaresom, koji ima 2.20 i ovim Treom Tomkinsom koji ima 2.8, igra 4. Imaš primere, Duda Ivković je stalno pričao kako je njemu san da ima 5 igrača po 2 metra i da preuzima. Znači sve je moguće. Željko je zagovornik te teme. Dovedi ti meni dobrog igrača, ja ću njemu naći mesto. Tako je. Dallas Moore ima kvalitet, ima poene u rukama. Gde god je igrao, bio je dvocifren po broju poena, što nije zanemarljivo. I ono što je najbitnije, znači mi danas pričamo, može ovako, može onako, ali danas ako imaš igrača koji kroz celu karijeru šutira više od 40% za 3 poena, a pritom je dosta često uzimao one teške šuteve na kraju napada, znači njegov realan procenat je možda i veći. Ti takvom igraču nađeš mesto. Znači takvom igraču jednostavno, takav igrač ti uvek treba. Tek posle možeš, da li je nizak, da li je viši, da li je ovakav, da li je spore noge. Nebitno, jednostavno svaka dobra ekipa mora da ima nekoliko ozbiljnih šutera, mi sada već imamo to. I kao što si rekao... Što se toga tiče, ono što mene malo brine je da li ovo znači da Markus možda odlazi. Ja ne bih voleo jer, da ponovim ono čemu smo pričali u prošloj epizodi, ja mislim da u ovakvoj konstelaciji i uz ovakvu podršku vani on može da bude sa boljim igračima nivo ili dva nivoa iznad. Jer je on nesrećni, mislim, ja Markus obožavam, ali on je nažalost bio žrtva situacije u Partizanu i on je dve sezone igrao je izduđene pozicije, igrao je zapravo ono u čemu nije najbolji. One sezone gde je imao više prostora, u drugoj Trinkjerovoj sezoni, on je pokazao da je elitni šuter. U ovakvoj situaciji, sa ovakvom... Da kažem, no, neće ekipom, biti skoncentrisani na njemu. Tako je, to sam htio da kažem. Znači, nije isto kada ti prošle sezone imaš McIntyra i Gordića, koje objektivno možeš da im se odmakneš metar i možeš da usresrediš svoj fokus odbrane na Peđu. Svi su flastera igrali su yes. Flastera 2-2 na zonu i na njega ono, priđu. Da. Jer znaju da ovih hoće na ulaz, da ako ne prođu u izolaciju, yes. Frnu mu frljoku i onda on šutira preko igrača. Mislim, apsolutno nemam nikakve informacije. Mislim, evo, i Tegi zna, znači nemam pojma koga Željko, gde vidi, na kojoj poziciji, koga vidi u timu, koga ne. Činjenica je da on ima ugovor
i činjenica je da on i Mur nisu isti profili igrača. Znači, mnogi su sad bili kao, ovaj, kao zamena za Peđa. Pa ne bih rekao, osim što su levoruki, osim što su malo niži i krki. I što voli da šutiraju. Pa dobro, da, mislim, ok, svako voli da šutira, ali kako se zove, nisu isti igrači. Mur igra mnogo više sa loptom, znači dobar je u driblingu, mnogo više napada obruč, i reket. I trener može da ga upotrebi u funkciji ekipe. Znači, i još da jedna bitna stvar, ajde, mnogi to još i ne znaju, Željko, ja mislim skoro sve utakmice Partizana odgledao prošle godine u Hali Sporta. Da. Sve je odgledao i mislim da vrlo dobro zna ko je, šta je, kako, plus Čačani kako se drže, ima dvojica Čačana su onaj zadnji deo sezone vodili ekipu, Željko je sa njima i dalje ono u kontaktu i tačno zna ko je, šta, kako, ima informacije, ko je, kako se ponaša. Znaš šta, ljudi, obični navijači vide samo utakmicu. Znaš, to nije reper jedini. Ti gledaš kako je neko u slačionici, kakav je u restoranu kad jedu, kakav je na putu. To je velika razlika. To ono što ljudi ne našli kopiraju. To ti je prvi Cody Miller McIntyre. On je već bio jedno, ali nisu ga prihvatali mnogi. Znaš, to je velika razlika. I to... A više jedna stvar, ono na početku, prestaj se kao novinar. Ja više nisam novinar. Što kažu neki propagandista, jesam kad radiš na klubskoj televiziji, ti više nisi ono što si bio pre. To ono što ljudi ne kapiraju. Mislim, nisi i pre, 90% nekih stvari koje vidiš, to niti bi izneo, niti treba da se zna. Ti, kad si u slačionici, to je svetinja, to ne smeš da zloupotrebiš. Što ja ti smešam. Tako da... Tako je. Velika je tu razlika. Nemo očekivati tu neke stvari. Svi mi radimo ono na istom cilju, ono koji smo tamo, i to što je pre bilo, sada nije isto kao i ovo. Plus, opet ja kažem, ja ne znam mnogo toga. Ja, Milenko zna pola stvari mnogo bolje od mene i zato sam ga i dolačio. Ja ne znam bilanse, ali okrenem Viktoriju ili ona mene, pa mi reci to, ono što vidite i pročitate. A je sad, da li sme da kažem, to je tvoje intelektualna svojina, to je njena intelektualna svojina. Razumiješ, ja ne želim da prisvajam tuđe stvari, ali želim da tu da stavim ljude, da napravimo ekipu koja će to moći da radi. Ja mogu da kažem, meni cilj da se povučem da što više, a da stavim ljude koji mogu da doprinose i koji znaju. Milenko zna mnogo bolje o Viktoriji, tom da ne pričam. Ne, da, ukrašću. Može na dvojnu licencu da bude ovako. Idemo na finansijskog eksperta. Odakle nama pare za ovih igrača? Vidim, spominu se neki milioni silni. Da li je to opravdano? Šta misliš ti? Dala nam država 1,7 miliona. Za prošlu sezonu, a sad koliko nam daje? To ćemo da vidimo sledeće godine. Ok, reci Viktorija, od koga, šta ti, mislim, ajde ovako, rekla si da ne ulaziš u Željkove odluke, da slepo veruješ i tako dalje, ali osim samom odlasku na utakmice, čemu se ti još raduješ? Da li ti je neko posebno simpatičan od ovih igrača koji su ostali, da li je neko od ovih novih igrača i tako dalje? Rade Zagorac. Ja volim Radeta, stvarno ga volim. Svi mi volimo, svi mi za ovim stolom i verujem bar većina. Ja ne znam šta se desilo sa tim momkom. On je, dok mu onaj nije polomio nos na treningu, bio naš najbolji igrač. Znači, on je stvarno bio naš najbolji igrač. Od tog loma nosa on, dečko, ne može da se nađe. Mislim, stvarno je, meni je jako žao, pošto stvarno videli smo da je dobar. Šta on zna? Šta on može? Sad, ja se nadam da on, mislim, pošto ni ne znamo ni da li ostaje, ja se nadam da će da ostane. I ako neko može da ga vrati, to je Željko. Mislim, ko će drugi ako ne Željko? Pa sigurno će dobiti priliku, poštenu priliku da se nametne, a dalje je već na njemu. Mislim da je on imao prošle sezone jedan period dobrih igara kada je dizao svoju formu i onda se desio onaj bubble u Finskoj reprezentativni, gde on stvarno nije dobro odigrao i nakon toga usledio novi pad. Pa bio on stvar opet psihologije. Da. Bio je dobro krenuo i pred kraj, pred prekid sezone, korona sezone. On je direktno dobio utakmicu u Bolonji. Ja se uvek vraćam na to. Znači, on je u ekipi koja je bila prva u svemu igrao najviše minuta. I on je, maltene, znači, mi nismo imali
backup opciju za njega, Painters nije doneo to što se očekivalo i Trifunović je morao da uskoči sa nekih 10 minuta kvalitetno odigranih. Iskoristio. Jeste. Ali tu kad smo kod Trifunovića i mene najviše zanima gde njega Željko vidi. Ne sumnjam da će mu dati određenu šansu. Da li ga vidi više sa loptom kao što je Aca Matović u završnici prošle sezone i na kraju krajeva što je on igrao većim delu svoje juniorske karijere, ili ga više vidi od lopte kao što je Trinkieri verovatno iznuđeno ga stavio tu, ali zaista bih voleo da napreduje, jer na kraju krajeva odavno nismo imali jednog igrača koga smo, da kažem, mi od znacima navoda odgajili, kome smo pružili prvi šansu i koji je bilo je Vanja igra Euroligu sada, bilo je tu igrača koji su napravili solidne karijere, ali čekamo neko novo veliko ime. Novog Bogdana. Možda su bila nama prevelika očekivanja. Jes, i to je sezone, tačno. A u onakvoj ekipi, u onakvom trenutku on očigledno to nije izdržao, ali to ne znači da ja ga podržavam i sasvim desetog razloga, posle onoga šta je sve odbio i kako je došao, ja to poštujem i nikad onu ružnu reč. Isto, znaš koji momak koji je mene, na primjer, više je bio, je Nemanja Dangubić. Dečko je, znamo zbog čega, ne, ali ozbiljno ti kaže, dečko je toliko utakmica odigrao povređen. Evo ovde sad već postaje interesantni. Ljudi nisu svesni. I nema trenera koji nije neko lepu reč rekao njemu. Mislim, zakupa ja sa njegov pričam, on je partizanovac, sve. Kao Stefan Babović u futbolu. Tamo šta je bilo, kako bilo, ali takav odnos, Aca Matović je zahvaljivo njemu, on je povredio se protiv Mege, mi govorimo 20 razlike, to je poslednja utakmica, on hoće se vratiti, igra i ta poslednja 3 minuta. Čekaj, moram da te pitam, što nam nerviraš šefa ovde? A druga stvar, da li si svjesna da će sada krenuti reakcije ljudi koji budu ovo slušali? Pa evo ga, došao je da brani, da potuje za Dangubića. Mine, ja kažem, to je dečko. 7 dana, izvini, 7 dana smo bili u našoj super tajnoj lokaciji i spremali se lagano za utakmicu i pazi, verovalo ti li ne, pojavio se Nemanja Dangubić na mestu na kome pijemo i snimamo često i ja sam bio u fazonu, ne, ovo je znak neba, ispršćemo do ispola. Loša karma. Momak za koga niko nema ružnu reč, koji svi treneri se kunu u njega. Smorilo, nema veze. Ajde. Ok, mislim, svakom čast, ja mislim da on nema kvalitet za Partizan. Volio bih da... Vidi, on isto ima, on je dobio više... lopti više je šutirao i neke stvari radio nego što je trebao. Nego što je on želeo možda. I pre nego što je on htio, neki drugi nisu, nekad su ga i ostavljali. Ali previše minuta, previše šuteva. Pa previše zato što rade, nije bio tu ili ga nije bilo. Ja se nadam da će Žile da ga... Može da se iskoristi. Da će on da ga preuzme. Vidi, ja ne znam i da li će ostati. Da, veliko je pitanje. To je pitanje da ne pričamo napred. Ali kažem ti ono, kako se on ponašao, kako igrao prošle sezone, to je za respekt. To je baš za respekt. Ja ne znam da li će ostati. Možda da pričamo. Da pričamo već pola sata na ovu zemlju, tako da... Pričali smo i 2 sata o futbolu, pa šta? Mislim da bi trebalo da završamo. Samo novi ugovor da pomenemo za Aleksu Stepanovića, koji momak stvarno odigrao pošteno, iako mu mnogi nisu zapamtili ime, sjećamo se onog zakucavanja protiv Megi i tako dalje. Da li ima kvalitet za Partizan? Veliko je pitanje, ali u svakom slučaju, evo, dobijamo sve više zamerki za dužinu ovog segmenta. Čestitamo Aleksi Stepanoviću na novom ugovoru. Hvala vam ljudi što ste... Borbenost se isplati, to je zaključak priče. Hvala vama što ste učestvovali ovde. Nego, zašto niste pozvali Kevina Pengosa da se pridruži? Kad je već čovjek ubeo... Evo ga na Kalemegdanu, slika se. Ne može da nađe. Možda je ušao maskiran, evo. Ušao je jedan gospodin koga ne poznajemo. Možda je to Kevin Pengos. Maskiran. To je to, ništa, idemo na sljedeći blok. Ekipi Partizana mi poželjala sve najbolje i da osvoji šampionski titul protiv FNP-a 1 ili FNP-a 2, sve ja. To. Stevi go više. Ha ha ha.
Eto, verovali ne, ovo je završavamo u jubilarnu 100. epizodu. Koliko smo do sad spucali? Pa evo, šta kaže gore. Dve čuke, ja, znaš tako. Ušli smo fajku. A prebacili smo onih 12 minuta. Ponovo. Omaz koji trenutno... Na nekom boljem mjestu. A pitanje... Sodeva dupe u... U zlatni pjasci. Kod elektrane Kozludu, vjerujete? Pitoreskni predeli s mrtvim životinjama. Sve smo pomenuli osim dresa, za to nema vremena, ali... Ima vremena, šta? Brate, nema vremena. Pa, brate, brate, ne seri, brate. Moramo, modni, brate, kutak, okay, kako, ja, brate, nema, šta je? Nema stalnih rubrika, nego biće o dresu, izvoli. Pa nema stalnih rubrika. Meni se sviđa novi dres. Posle 5 godina da su obukli onu Arilje potkošulju je bolje ponovili nego ono što više, da. Ovo je realno. Sviđa mi se, sveden je, minimalistički je, mislim da prati sve te modne trendove i da ono, izdužuju struku, tako da je to u redu. Vrete, da. Sviđaju mi se crni rukavi, stvarno, i sviđa mi se što je gore belo više, jer nekako mislim da smo se sa kad je belo više nego crno, imali više uspeha. Belog. Da, a i belog, da. Imali smo više uspeha. A ima i one crte, tako da... Da, a i crte su dobre, brate, šta? To je najdukovitiji komentar na Twitteru, da su crte ona živici lijevu. Imamo ovdje makar 2 milenijalca, pošto mislim da je namera bila da dres bude modern i da komunicira sa tom najmlađom publikom, mislim, za mene je premodern, iskreno. Ja, Florentino, bili si, vrede, dobro. Evo, Milorad, izvoliš. Da li dres zadovoljava estetske kriterijume najmlađe partizanove publike? Ja jesam penzioner, ali prva stvar, mislim da je fair prema Ricardu. Svi imaš dres zadovoljeno, kako si penzioner? U duši. Da li PES generacija... Ne, fair je prema... Mislim da dres, okej. Okay. Evo, prva stvar, fair je prema Ricardu, što se vratio čovjek u isti dres posle 3 godine. Donio je svoj, rekli su, ponesi onaj svoj, molim te, nemamo ovaj, pa se slikaš, da. Iskreno, meni je žao što se nije vratila priča na dres Peugeot, što je bio jedan od predloga. Ali ovaj dres je potpuno okej. Okay. Peugeot našeg Stefana Babovića, ovaj Milije Babovića, da. Ovaj Stefan Babović. Bajan Živanić. Koji ga je plaćao da igra. Ništa, znači, okej, dres potpuno lepo, vidjeti pomenu, kako god bila, čini mi se da je borda plava garnitura u... Nije. Onda nije okej dres. Totalno crno je to bela. Jedna digresija. Svidjela mi se majica u kojima se zagrevaju igrači. Ona bi mogla da posluži kao gostujući dres. Stvarno je lepo određena. I frizura Jojićeva da bude ono... da bude po Jusu, Partizanu, svi da furaju to. Recimo i to je to onda. Da, ja, čovjek treba da bude ono šobot podcast o frizurama. Čekaj, a kako Lazar Marković brije sa strane? Si to primetio? Prvo imao primetbu na Popovu frizuru koju je uporedio sa frizurom studenta Bogoslovije. Sad ima problem sa Jojićevom frizurom, ne znam, treba svi da budemo kao Nemanja G. Miletić, to je R. Miletić, znači svaki igra na moje ćela kao veterani. Kao veterani FK Kosova i Metohije. Znači, dobro, pričamo o stilu, pričamo prvo o dresu, ne pričamo ne, sad ništa šta znači, sad. Znači, dres je potpuno okej, kažem još da... Ali forma je prolazna, klasa je večna. Da, da smo milenijalci u tome vide PES. Jel ti se sviđa dres, bre, ili ne? Šta si Kenjo, bre, do sada? Sviđa mi se dres. Da li će klinci išta kupuju? To me zanima. Ne, prošli dosta bolji dres. Prva stvar, u butiku ja mislim da ispod 5000 ne može čovjek naći dres. Ja sam kupio Zjelarov za 6000, odmah posle. Za 6000, pa do, Zjelarov fan club je dosta... 6000 plus slova. Da. Plus PDV. Plus PDV, da. Da. Ali je po slovu. Ali ako ne ide grumen trave uz dres, mislim da neće biti kupaca. Dobro, realno vidi, mi nemamo kulturu kupovine dresova, odavno je to. Jeste bilo 90-ih to ono, al tad si opet imao ono fake dresove koji su bili slični originalu. I zbog toga, u stvari najveći broj prodatih dresova u butiku je bio onaj Nike Peugeot, to jest Nike.
onaj, to je zato što si imao stvarno kvalitetnu kopiju ovaj, koja je bila dozvoljena. To je bila revolucija, to je da, bio prvi dres. Jeste, jeste. Takozvana... Ali svi su tu kupovali. Jeste, ali to je prva oficijalna. Je bila dobra cena. Treba se samo razmisliti za vas, zašto to više nije tako. Zato što ne daju više replike. Da. E, mi govorimo o kraju 90-ih. Ali kupovao si u prodavnicama to. Vidi, znači Nike je ozbiljan tehnički sponsor, znači ti pretpostavljam ugovor, imaš određeno ograničenje, ne možeš ti sada da angažuješ lokalnu firmu iz Arilje da ti pravi dresove i da prodaje kao oficijalne replike. Yes, replike, da razumeš. To je, e, ali mi je drago što je Milorad pomenuo Peugeot dres, jer reakcije Grobara su naravno kao i o svemu drugom, znači od sjajan dres do katastrofalan i obratan, pričemu ja ne znam kako može bilo šta Partizana da bude obratno. Možda Vokado, onaj Vokado na LSD-u, brate, ja ga nikada neću brati. Samo ću šta i Vokado je ko sadašnji, nešto doživljava, ko je sadašnji ko Vokado. Bravo, bravo. Vidi, Vokado, Vokado, izvini, Vokado i Peugeot su dva najosporavanija Partizanova dresa koja su postali klasici i sada kad razmišljaš o Partizanovim dresu... Dobro, ali to je sve, ali to je sve, izvini samo. Što vam ovako upadam sa rakicom. Da. Ali, ovaj dres, ovaj dres spada u tu ekipu. Samo ti i kažem. I zato će biti dres, dres. A kad sam vidio kukuruze da se prodaje ispred JNA, iskapirao sam da se dešava revolucija. Samo još onaj gol što se u Goldworthu u vrti. To ćemo kad osnovimo titul. Dupla kruna posle Spartaka. E, slušaj, slušaj, samo ti objasnim. Ti imaš kod Partizana i kod Partizana... Čekaj, bre, Skole. Ti imaš kod Partizana i Partizanove publike onu kretensku dozu romantizma, što generalno Srbi imaju prema svemu što prođe vreme. Ti imaš, recimo, pesme Partizanovog juga. Kad se pojavila ta kaseta, su bili u fazonu, ko je budala ovo snimio? Volim Partizan, ovo sve narodnjaci, obrade, ovo ono. Tako da očekujem da će Šajla da budu za 10 godina suvi klasik i nešto na što ćeš da se sečeš, razumeš? E, tako isto, recimo, Vokadov dres. Ono je, brate, ekstazi pre ekstazija. Znači, ono se pojavilo pre nego što se pojavilo. To je ludilo, brate, LSD, Hoffman. Novi dres Barcelone. Dobro, brate, dres Barcelone. To je kao da si mi rekao, pogledaj, brate, kako se obukla Madonna, brate. Kako je to glupost, brate. Novi dres Barcelone nije Madonna, nego je na tragu Vokada. Rezervnog. Hoću ti kažem da je i tu dobro, Barcelona je generalno poremećena, imali Rezedo dresove, brate. Šta, kakve veze koji kurac ima, brate, Barca sa Rezedo, rezervnim kompletom? Ja mislim da onu boju, dobaćemo... brate, koju ono ni muslimani ne mogu da izvuku. Ajde, treba Herenove dresove. Da se vratimo na ozbiljnu neku diskusiju, pošto zaista komentari su bili zaista od... Čuj ozbiljno, brate. Koji su komentari? Samo da kažem, sviđa nam se novi dres. Tebi se sviđa, ali kažem, reakcije su u opsegu sviđa mi se, dobar je, do ogavan i ništa gore nisam vidio u životu. Ali zato što je većina... Ti što kažu da je ogavan, ne shvataju. Je, većina reakcija... Shvatiš se 10 godina. Ja, kao i sa Vukasom. Slušaj, većina reakcija je bila na onu neku lošu sliku koja se prvo pojavila. Realno mnogo lepše dres izgleda na igračima. Lepše izgleda dres uživo. Meni nije ni jednom trenutku mi nije bio ružan dres, nego kad sam video prvo ono kako izgleda, rekao meni ovo deluje kao rezervni dres. Meni je delovao kao beli dres prethodne sezone. Dobro, slikano Nokia 3310. Upravo to. Znači mnogo lepše izgleda bilo na TV-u, bilo na kako se zove, na tribinama, kad gledaš uživo utakmicu. Ljudi su kukali da ne žele kataloške dresove, evo posle 5 godina ne kataloški dres, evo dres koji je autentičan, drugačiji, jedini te vrste, znači ne postoji ni jedan klub koji nosi ovakav dres, sad što ima linije ivice i lijeva, to je druga priča, ali nema veze. Mislim da će on postati klasik kao i Verano i Vokado za 10 godina. Super bi bilo da nema te linije. Bio bi još lepši. Slažem se. Ja sam video taj neki trash moment. Ja sam video, bravo, ja sam video neku prvu beta verziju dresa bez tih ilijevljivih crta, gde mi je delovao, posjećao me na onaj šampionski dres 82. Rubin. I bio mi je, znači, samo crni rukavi, belo telo, to je vrhunski. Međutim, mi nismo ciljna grupa, znači, zato sam pitao Milorada, da li klinci reaguju na taj dres? Ako mogu da reaguju? Znači, ja, vidi. Klinci ne reaguju na Partizan.
Kako da reaguju? Imamo ovde klince koji reaguju. Ma ne bre, klinci reaguju, kako da reaguju kad ti, brate, društvene veže što ti, mreže što ti dravni generator, ti uređuje bilja, brate. Dobro, prosečnog, da, verovatno su pravo. Da, prosečno klinca. Evo, pričamo realno. Imamo tri klinca ovde koji su rođeni na 2000. Pričamo o klincima koji imaju 10, 11, 12 godina. Znači, mislim da je za moju generaciju klasik dres, kapa iz sezone kad smo nosili Volkswagen znak. A, Volkswagen? Da, da, da. Znači, to je klasik dres. S druge strane, mislim da nama čuči bolje Adidas, iskreno. Ovaj, to je još jedan faktor oko ovoga. Znači, ja ne se samo nama, svima. Svima, naravno. Nego sam se razočarao kad sam vidio da nam je Nike ovaj, sponsor postoji, znao sam da će doći do ovog šablon dresa prošlo, tako da je ova promjena skroz ok. Može da se sviđa, može da se ne sviđa, ali ono, tri grobara, pet mišljenja. Meni je najbolja stvar u vezi dresa spot koji je odrađen. Ovaj, okay. To jeste iskorak. Da, da. Crki i ja smo primetili malo više kovih efekata. Grmlje Paukovog spota. Malo su me presrali sa Terminatorom u njima. Ajde, ajde. Krsu, dođi, sedi, brate. Sedi, brate. Reci slobodno. Znači, tebi je početna pozicija ništa. Znači, ako između ništa i spota biraš nešto. Ne, znaš šta ne volim? Ne volim kada neko ne radi stvar do kraja. Kako treba. Okay, onda nemoj da radiš reklamu za dres koja ima trash efekte. Nemoj to da radiš, brate. Ovo je 2021. Ono kao klinci od 13 godina prave ozbiljna ludila. Jest. Razumeš? No, nemoj... Da li je priča dobra? Priča okay. Je okej, okay, ali kao ono kao nema torte za našeg prijatelja iz Mađarske. Slažem se, slažem se. Nemojte to. Nije videlo spot. A, u redu. Što mislim da je super namera koja je, znaš, i ako porediš spot, svaka čast. Dobro, vi sad bilo koji pomak. Ali ja ću uvek reći da veliku da ljudi ne rade svoj posao do kraja u 2021. godini. Ne rade ga. I to je tako za ove kogod mi tamo poznavali ekipe i bili nekako strava, neki ljudi. Dobro, sad... Samo da ti pitam. Da li, ja moram to da kažem malo za podrake, uvek tako. Da li si, zato što ne rade dobro do kraja. Da li si skoro ušao na nalog neki na ovim društvenim mrežama zvaničnih kluba? Bilo koji Twitter ne želim. Nakon toga ovaj spot bi ti bio ono za Oscara, razumeš? Ja znam, kapiram ti, slažem. Dobro, ovdje sad imamo sukob generacijski gde je mlađi Krsma fura old school priču, a gde stariji Gaza hoće da isfura ove munje, gromove i ovo sve što ide uz moja. Ne, šalim se, ne. Da je ovo napredak od onoga što imali ranije godine. Što jeste, da, pa mislim, jeste. Da neko to uredi kako treba. Činjenica da je 55 ljudi videlo. Napredak iz Kruševca. To je samo znak koliko su željni ljudi nečega da nam ponudi klub. Ako je spot koji nam je fudbalski klub ponudio posle 30 godina bilo kakav, znači bilo šta, onda evo aplauz. Bravo. Brate, ja mislim su oni taj spot snimili da bi uvaljali Jovića što pre, razumeš, i ništa drugo. Ako mene pitaš, jel, brate, sigurno nisu timali da prodaju dresove. Opušteno ovde. Nervira me taj moment. Nervira me ovaj ispraćaj Stojkovića. Nervira me. Sve je sranje kako rade. Sve je sranje kako rade. Imamo 12 minuta početka utakmice, ajde završavamo. Evo ja da kažem, pošto moj pradeda Milorad koji je greškom letao u milenijalce, pohvalio dres. A što se tiče dresa, da, slažem se s Milenkom, mnogo bolje izgled uživo nego na slikama. Dobro, vidio sam ga na YouTube-u. Realno, ako ću vam pravo, zabole me kako dres. Zbog toga i volim svaki naš dres i baš sam htio da kažem ovu stvar, ovo što ne možete vidjeti, je da Gaza sedi u jednom savršenom Newcastle Puma dresu koji bih volao da je naš. S obzirom da nije, moja lična preferenca, dajte mi dres sa prugama koji ima pruge na leđima, što je jako bitno, jer nas to razlika od onog cigarskog dresa. Ali to valjda više ne sme. Ali obzirom da toga nema, dajte nam nešto, dajte nekataloški, dajte bez onog Photoshop efekta na
na onim prethodnim dresovima, ono, onaj, onaj užasni. Valjda sudija, sudija da bi lakše razaznavao. I ima, nek, ovaj, ima neka teorija. Ne, ne, verovatno ne smiješ broj da napiš preko pruga, nego moramo napiš kocku. Ali to je, to je čuveni iskra delta sa onim našivenim brojima koji su prešivali s adresa na adresa. A, a realno, a, ako ćemo pravo, ja sam, meni je spot ok, jeste predrkanje, Terminator, ovo ono, a, nemam prevelike očekivanje, ne očekujem da sad zaposlimo kameru na, kao reditelja naših dresova, naših spotova, znajući ko je tu. Možda je Vazura držao kameru, pozitivna, realno. Samo pozitivna je promjena po meni, a, ne, bih, ne bih se uopšte dalje bavio time. A, ajde da vidimo šta mi možemo da uradimo u tim novim dresovima za nekih 10 minuta. Da se prištedi. Ali mogu da uvijek izdvoje novac i da nekom plate ko zna da lepo da uradi. Eto, to je. U... Ne, ali problem je to... Misliš da mogu da izdvoje novac? Ljudi, završavamo. Hvala vam puno što ste došli i što ste uveličali. Mišić hoće nešto da kaže. Kaže Mišić. A, Mišiću. Gde su semenkari? Gde su semenkari? Hoću samo da vam kažem, momci, da pošto su svi žalili na početak kako je loš zvuk i to, da ovo izgleda stvarno jako, jako ozbiljno posle ovoliko vremena. Mi smo vidjeti sve uživo, svaka čast. Aplauz za Mišića. I još jednom, glasajte za video, ovaj... jedan apel upravi. Apel upravi. Znači, očekujemo da, ovaj, pored publike na stadionu... Si mogu uzaludije nešto dobijemo, da apel upravi. Dobijemo manjerke sa čajem, koje fale svih ovih sezona i koje su na... Možda vama nisu bitne. Možda vama nisu bitne. A nama su bitne manjerke sa čajem. A i veći da... prihod nego od ulaznica na tim utakmicama, tako da dajte ljudi, skojite čaj, ono je lupeno manjerski. Ali ipak čaj od šipak. Ovaj, hvala podcast Aresu. Hvala podcast Aresu, hvala ljudima koji su došli, hvala patronima koji su omogućili da organizujemo ovo druženje svojim velikodušnim donacijama. Hvala domaćinu. Hvala domaćinu. Hvala svima koji ovo slušaju i koji nam šalju komentare. Tako zaista je. Znače puno i daju postice da nastavimo da radimo. Marko, zdravo. Za kraj, pošto smo vam ostali dužni ovog opšteg dela, samo da kažem da smo od objava imali naslovi su sljedeći. Vegani gladni trofeja, to je nešto Jojićevo. Škart iz Milana. Škart iz Milana je... Zekle Dej, da. I Željko i Dule Meridijan je objavio neku priču, neki ono, Meridijan bait o tome kako su se posveđali, ne znam oko čega, ali dobro, to vam ostavimo dužni, to ćemo u sljedećoj epizodi. Blokirajte to, ljudi, nemojte se zajebavati. Dobro, neko mora da prati. Ništa, to je to. Hvala svima. Hvala Darku koji jezdi američkim drumovima. Hvala Dundi. Dunda. Hvala Dundi koji je ušao. Ajmo o hokeju malo. Ajmo o hokeju. Ništa, ajmo futbal. Vada ćemo proći ove nesečnike pa da se radujemo onda Rusi pa idemo dalje. Hvala, hvala. Braća, hvala za svih ovih 100 epizoda što ste da poslušali. Želimo vam prijatan dan. Ciao, brate. Salim ti prijetna dan.